Kako se osjećao kad si satanizovan u javnosti? Govorilo se da si deo Dvora, da si dvorjanin. To dočekaš sa osmehom, ali to, ta stvar... Čekaj, se osjećao kao dvorjanin na dvoru Borisa Tadića? Ma kakav dvor, pazi. Bo, čak su te karikirali da si dvorska dama Borisa Tadića. Ma da, pa da. To su te lucidne dosjetke. To je bio jedan ozbiljen posao i vrlo, vrlo, vrlo stresan, pazi. Ja sam se u to... Od stresa, pazi, sam imao i 36 kila više. I pitaj moje ukućane koliko sam telefona razbio tokom 8 godina, bacajući ih i urle. Dakle, to je jedan užasno stresan posao. Ali to bolje da ljudi ne znaju. I bolje da, da to bude nepoznanica i da se oni bave ovim šarlatanskim primetbama i izmišljotinama. To je, kako bih rekao, na to čovjek ogugla i sutra će da dođe ili već što je došao. Što si bacao telefon? Pa znaš šta, ono, u dnevnoj komunikaciji iznervirate nešto, pa reaguješ. Tako, pa. Dobra, vraćamo se na epohu Borisa Tadića. Ona se sada, poslije pada Borisa Tadića i gubitka izbora, predstavlja u čudovišnom svetlu. Ti si jedini čovjek koji je za tu epohu našao i nešto dobro što je zaboravljeno. Da je Srbija dobila kandidaturu za Europsku uniju, da su rešeni problemi i pritisci sa Haškim tribunalom. Dobila vize. I da je dobila vize. To i... niko, svi su to zaboravili. Pa da se setiš u stvari pritisaka svih koje smo imali oko Haga i svih uslovljavanja koje su bile do teme, a ja ih pamtim jer sam ih gledao na dnevnoj bazi i sve te donosioce poruke itd. To je bilo toliko obeshrabrujuće. Pogotovo u situaciji kad ti zaista moraš da uradiš nešto što nemaš pojma da li možeš. A oni su uvek mislili da su Koštunica, a kasnije Boris Tadić, lično krili i Radovana Karadžića i Ratka Mlađa. Ja mislim da su, da to nikad nisam čuo, ali imam ja utisak da su neki od njih mislili da to da država stoji za toga. Boris Tadić drži u nekom šteku i da trguje dajte mi to i to, daću vam Radovana Karadžića, daću vam Mladića. Iz nekog šteka. Ja, sigurno, mislili oni, ne mislili, to je bio veliki problem. I taj problem koji je bio rešen je, u stvari, bio rešenje velikog problema koji su, kao što znaš, pokušano odmah da se minimalizira. Jer kad smo mi završili Mladića koji je bio problem nad problemima, to je mega problem bio, oni su onda rekli, dobro, a gde je Goran Hadžić? Goran Hadžić, čovjek, ja se ne sjećam ni ko je to, ni šta je radio. Niko, niti oni znaju ko je, ali oni kažu, aha, Al-Hadžić, to je sad isto drama. Sad onda reši se i to, oni kažu, dobro, to je u redu, nego da vidimo, mislim, kako bih rekao, svet nije pravedan. Kad su neki evropski državnici i svetski ostajali u razgovoru sa Tadićem, zaista tu je bilo i ministar inostranih poslova zemalja Evropske unije, koji su zaista ovako, vidiš, unosili neku energiju u tome da nam pomognu. Da pronađemo rješenje. I mislim da je Tadić, ako je u nešto potrošio energiju tih 8 godina, on je potrošio krvavu energiju na temu Kosova. Dakle, to ljudi zaista ne znaju i možda i ne treba da znaju, ali on je čovjek od ujutru do nikada, ne znam da li je izašao iz predsjedništva pre dva noću, znači on je po 40-50 sastanaka dnevno ili imao neke sastanke od po 15 sati, on se bavio time, tim problemom temeljno i prilježno svakodnevno. Nije bilo ni jednog sastanka, a on je video, osim Obame, sve značajne državnike sveta. Premijere, predsjednike, kraljeve, šta god hoćeš. Dakle, sve ih je video osim Obame. Govorilo se da će Obama primiti predsjednika Tadića uoči predsjedničkih izbora i kad Obama nije htio da primi Tadića, on je sam shvatio da je pušten iz vodu, da su svi od njega digli ruke. Imao je zakazan razgovor Tadić sa Obamom neposredno uoči izbora protiv Nikolića i trebalo je da to bude pobednički susret koji će mu doneti izbor. Ja bih znao da je to bilo zakazano, a pošto ja ne znam, znači nije bilo zakazano. Ne, govorilo si u novinama, pisao, znaš i sam. Dobro, ali ti kao novinar također znaš da, na primjer, 97% stvari koje pišu u novinama nemaju naročitih dodirnih tačaka sa istinom. Ali on se fakat nije video. On se video sa oba potpredsjednika, i sa Bushovim, sa Cheneyjem i sa gospođom Clinton, ali nije se video i sa Bidenom, ili tako, potpredsjednikom, ali nije se video sa Obamom. Odnosno, video se, ali ne u oficijalnom smislu da su imali
bilateralni razgovor. U vreme... Ali video se u okviru... Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Tako je, video se i popričao. Da, ali nije imao taj oficijalni sastanak. Dok u nekom periodu se pričalo da to ne može zbog Mladića i da će se to desiti čim se Mladić završi. Međutim, ne znam zašto, u Americi je bilo, po mom znanju, i američka, odnosno naša ambasada u Americi i ljudi odavde su mnogo radili na usvajanju onog srpskog kokusa, na uspostavljanju dobrih ili boljih pozicija Srbije i u parlamentu i u kongresu. Dakle, tu postoji jedna ozbiljna aktivnost. Mnogi američki kongresmeni su bili članovi tog kokusa. Pa čak i Obamin savjetnik jedan je bio član srpskog koji je posle toga otišao iz kabineta, ali bio član srpskog kokusa. Dakle, postojao ozbiljan rad na promjeni američkog stava o Srbiji i o problemu na Balkanu, koji je bio zakucan još iz vremena Clintona i Madeleine Albright. I misli da taj stav po nekoj inerciji se ponavljao, administracije su se menjale, ali stav prema toj temi, koja je za njih ipak nisko na lestvici značaja, je ostajao isti. Vrh administracije se menjao, a ovi ljudi koji su se nama bavili, a kažem da to nije ovaj najviši rang, oni su otprilike ostajali isti. I priča stav, što je najgore, nastavljena prema Srbima isti. E sad, zašto Amerikanci nisu izabrali, na primjer, Srbe, da im budu strateški partner na Balkanu, a jesu Albance? To je sad... I Hrvate, i muslimane, i kogod je protiv Srba, on je bio saveznik. E sad, zašto je to tako? Ja bih mogao da nađem seriju razloga u našim lošim političkim gestovima 90-ih. Ali ako pogledam posle 2000-te, ja ne vidim ni jedan ozbiljan razlog zašto mi ne bi bili neko ko je prepoznat kao... Zašto Tadić to nekoga nije pitao? Nisu to razgovori tog tipa da sad možeš da ćaskaš sa tim ljudima tog formata, ali... Ali bio si prisutan u nekoliko situacija sa velikim državnicima? Bio sam u svim, ja mislim, da nisam jednu propustio. Pa od japanskog cara, kažem, s kojim sam čak i imao priliku da razgovaram, do svih, ja mislim, svih osim američkog predsjednika. Kako izgleda zapravo svetska politika i gde je naše mesto u tome? To je isto stvar koja se mistifikuje. Postoje interesi koji se stave na sto. A nama je Kosovo za Tadićevog vakta uvijek bilo najveći problem. Jel? Pa smo mi i najveći Tadić je imao dve najjače, najosnovnije teme. To je razgovor o Kosovu i razgovor o ekonomskoj saradnji. O privlačenju investicija, o mogućnosti da njihovi investitori dođu, da ih se animira, da im se objasni da je Srbija potencijalno dobra zemlja za investicije itd. Imaš ovu stvar oko Kosova, u kojoj sam ja u toku 8 godina, prateći izraze lica preko puta, tačno video trenutak, nisam ja, zato što sam vidovit, svi smo mi to videli, trenutak u kome bi druga strana, bez obzira ko to bio, lagano počela da gubi sluh za naše argumente. I kažu, dobro, to je važna tema, a hajde da pričamo o, na primjer, nečem što je život. Pa onda pređemo na ekonomska pitanja, na to kako rade nemačke firme, kako rade austrijske, kako rade francuske, da li ima neka francuska koja je zainteresovana, izgradnja metroa, ovog ono. Znači, to su različite teme koje su svima zanimljive. Sve je bilo teže našoj strani, odnosno Borisu Tadiću, da pokuša da ih zaintrigira, da čuju da postoji... I srpsku stranu te priče. Yes. Većinski gledano, u jednom trenutku su se ponašali kao ne osoba koja je donekle imala taj problem, ovakvu knjigu tu otvorenu na stolu, prelistavala je i onda u jednom trenutku je vratila na policu. Proglasila nezavisnost Kosova, priznala Kosovo. Tako, oni su i dalje bile spremne da čuju kako mi želimo da rešimo tu stvar, taj problem. Oni su govorili to završena priča i da ih to više ne. Da, na primjer, predsjednik Fischer, austrijski, koji je, ja mislim, satima pričao sa predsjednikom Tadićem o tome i potpuno razumeo i imao zaista želju da pomogne i savjetom i mišljenjem. Sjetio sam se jednog razgovora predsjednika, odnosno posete Moskvi, gde predsjednik Tadić u seriji razgovora ima i razgovor sa ministrom Šojgom, Sergejem Šojgom, koji je u tom trenutku ministar za specijalne situacije i već tako da je. To je jedno ogromno ministarstvo koje ima svoje brodove, avione, helikoptere. Zaista jedan ozbiljan, zaista u Rusiji onako ozbiljno ministarstvo. I sad mi imamo i sa njim razgovore na bilateralne teme. I sad ovako sedimo
za stolom, kod njega u kabinetu. Sa ove strane, sa tvoje strane su je ruska strana, ovde smo mi. I razgovaramo. Odnosno, ne razgovaramo, razgovara Tadić, naravno, mi se slušamo. I Tadić elaborira, priča, izlaže svoju temu i Šojgu ga sluša. Mislim, znaš, vidio si ga, on je dolazio često kod nas. Ozbiljan čovjek ovako sluša. U jednom trenutku on se maši za slušalicu, ovako ispred sebe. Telefon sa slušalicom. Tek tako vidim da postoji telefon. Digne i samo kaže nešto. 3 sekunde, ispusti. I ništa, nastavi da sluša. Tadić priča. 5 sekundi kasnije ulazi jedna gospođa koja prilazi iz zavesi tamo. Ja u tom trenutku vidim da ta zavesa ovako stoji, između nje je prošao zrak sunca koji direktno pada predsjedniku Tadiću ovako na lice. On nije ni primetio, on je čovjek udubljenu priča, nešto objašnjava. Pada mu ovako sunce direktno i ona ulazi, istog trenutka to vidi i zavesu cp promeni tako da ukine to svetlo. Izađe. Ništa se nije desilo. Pazi, znači, sastanak sa ti, ipak to su onako delegacije, oficijalni, sastanak, sve, ministar Šojgu je uočio da njegovom gostu pada sunce direktno u lice. Tap. Sekretarica ulazi, rešava problem, izlazi. Ja sam bio potpuno fasciniran tom, kako bih rekao, jedna sitnica koja možda ništa ne znači, ništa, nego, ali tako jednom organizaciju, ti vidiš iz te sitnice jednu organizovanost, jednu ipak taj čovjek vodi računa o svom gostu, da se on osjeća dobro, da mu ništa ne smeta tu. I tako, taj neki gest koji mi je bio potpuno, potpuno fenomenalan. A ovako je sitan i ništa. Dobro, opisuje. Opisuje situaciju. U Moskvi isto to, setio sam se sa gospodinom Poltavčenkom, koji je inače gubernator bio Moskovske oblasti i specijalni zastavnik predsjednika Putina. I sad on organizuje ručak za delegacije u nekom restoranu tokom posete. I sad mi se nađemo, ručak ili večer, ne znam i sam. U svom slučaju kafana je oko dugače, s ove Rusi, sa druge strane mi s ove. I sad kaže, kad to završio, sad kaže Poltavčenko, Georgij, gubernator, kaže, ej sad da nazdravimo, jel nazdravo. I sad dođe kelner i svima nasipa ove votke u ovim čašicama. E sad Tadić ne pije žetovski alkohol nikada. A ako nešto pije, popije neka crno vino. I sad oni tako i nije ništa ni pio, ima čašu vina. Ovo kako kelner vide, oni svakom sipa votke, jedino predsjedniku Tadiću vino u ovoj čaši ovakoj, skoro do vre. I sad ustanem Rusi kažu, ne znam, za prijateljstvo naših naroda, naših bratskih država, do dna. I sad mi svi ove votkice, olike, ispustimo. Jedino tamo sa ovom čašom koja ima, na primjer, 3/4 litre. I oni kažu, predsjedatelj, do dna, do dna. Tako da on se našao u nebranom grožju, kao što da radim sa ovom. Tako da, to je bilo smešno, na primjer. Kako su izgledali razgovori s Putinom? To su bili odlični razgovori. Zato što je na njima pokrenuto, u političkom smislu, zato što je tu pokrenuto u jednom od tih razgovora je pitanje Južnog toka. I u tome da Južni tok zakači Srbiju, jer bi nam to rešilo energetske probleme za sljedećih 20, 30 i 50 godina. Tako da je u tom smislu to bio veliki značaj. I sad, predsjednik Putin ima običaj da kad ima, tako, mislim, iz ovog naše postaje sam zaključio, on ima običaj da pusti medije prvih neko vreme. Znači, nemaju izjave, ne postoje izjave one naš posle sastanka, nego sastanak se slikaju, to stoji kod nas, foto op, i onda odjedan put pruže ove pecaljke novinari, i onda predsjednik Putin otprilike kaže sve što on misli da treba da kaže za javnost u vezi tog sastanka, kaže predsjedniku. To se snimi. Bude na televiziji. I oni odu, i onda idu razgovori. Tako da, otprilike, to mi je bio ovako zanimljiv. A snimaju i šta Tadić kaže? To traje par minuta, kaže, on kaže, uhvate oni otprilike sam početak tog sastanka koji i to otprilike zamenjuje nešto što su izjave i nešto što su. Znam da je posle toga, kad je na prvom tom susretu u Moskvi, da je predsjednik Putin uzeo Tadića pod ruku i odveo ga, posle mi je pričao predsjednik Tadić da je bio kod njega u kabinetu, gde on zaintrigiran pričom o mogućnosti Južnog toka, i ova cijela ta energetska priča, su o tome nastavili kod njega u kabinetu,
gde je on odmah zvao direktora Gazproma i odmah su razmenili neke ideje o tim mogućnostima i rekao mu je, to je dobra ideja, zanimljiva, vidjet ću šta se da učiniti. I kao što znaš, posle toga je usledilo sve što je usledilo, pa smo mi i došli na mapu. Inače, moglo da se desi da tok skrene, da preko Bugarske ode gde treba da ide, a da nas izbaci iz te priče. Velimir Ilić, koristim, on voli da priča jednu besmislicu sa tih sastanaka. On je bio, ja mislim, prisutan posle toga na nekom od radnih ručkova i onda voli da priča jednu neistinu, a to je da je Tadić predlagao da se u Bosni pravi skladište gasa. Kako on nije mario za interes Srbije, nego za interes Bosne. Otprilike, priča Velimira Ilića da je Putin pitao Borisa Tadića šta je interes Srbije, a da je Boris Tadić rekao da u Tuzgi postoje prazni rudnici soli i da je najbolje da gasna skloništa budu u Tuzgi. A da je Putin onda odbrusio Borisu Tadiću i rekao, dobro, znam da su te iz Evrope naterali da to kažeš, to je interes Evropske unije, ali reci šta je interes Srbije. Je li se to desilo? Zašto Velimir Ilić govori to što govori, a pola toga što si ti rekao je tačno, pola nije? Znači, broj jedan, tačno je da gasnost, da je najjeftinija način rezervisanja, odnosno pravljanja rezervoara za gas, je korišćenje starih i rudnika soli. Zašto je to tako, nemoj da me pitaš, nisam ni tehnolog, ni geolog. Ali stručnjaci tvrde, odnosno, zna se, ko se time bavi, zna, da postoji mogućnost da se to kopa, to skladište, kao što mi imamo u Vojvodini, tako je, i to košta, sumu X. Ali ako se iskoristi već postojeći prostor gde su ti rudnici soli i tako dalje, na određeni način, da to, na primjer, košta X polovina i da to smanjuje troškove. I onda je, naravno, u tom razgovoru o tome i o Banatskim dvorima, odnosno Banatskom dvoru, i o mogućnostima skladištenja gasa i o opšte načinima rešavanja krize, Tadić rekao da da najbliži rudnik, napušteni rudnik soli je tu. I da čak u Tuzli. Tako je. I da uopšte ne bi bio problem da i tu bude skladište od koga bi koristi imali i mi, i Bosna, i čitav region. I apsolutno ne dolazi u obzir da je bilo kome odbrusio, jer je Putin, broj jedan, jedino su oni i razgovarali o tome, ostali nisu ništa imali ni da kažu prisutni, uključujući Ilića, koji očigledno pola nije ni razumeo, i da je on to uzeo kao dobru ideju i rekao da i sve to, o tome to je trajao razgovor i taj drugi deo koji ti pominješ apsolutno nije tačno. Bila je polemika Borisa Tadića i Velimira Ilića u tabloidima, gde su oni govorili šta je ko rekao Putin. Ja sam bio prisutan i kažem ti da je taj razgovor o energetici bio dug, sadržajan, da pola prisutnih nije ništa razumelo od izrečenog, a da je pomenut taj rudnik kao potencijalno skladište jeftino i prirodno već postojeće i da je to predsjednik Putin uzeo u znanje i da su još mnogo pričali o tome i da je to sve stvar koja je korisna i koja će tek biti korisna za Srbiju kad to prođe, jer će nam rešiti energetski problem na dobar način kroz dugi niz godina koje dolaze, a kao što znaš, energetski problem je svake godine sve veći, veći i aktuelniji. Velja Ilić nije samo to rekao, on je bio svedok tih razgovora u Moskvi i opisao je preko televizije jednu situaciju kad je potpisivan gasni sporazum između Rusije i Srbije, gde su bili prisutni i predsjednik Tadić i premijer Koštunica. I Velimir Ilić opisuje jednu gotovo tuču, ko će da stoji pored Putina, da li Koštunica, da li Tadić, i da ste se ti i Nikitović gotovo pobili gde će čiji predsjednik da stoji. Da. Ako je to zaista rekao gospodin Ilić, to pokazuje da on ne razume protokol. Dakle, u tom trenutku, u trenutku o kome govoriš, gospodin Putin je predsjednik Rusije, a Boris Tadić je predsjednik Srbije. Na sastanku predsjednika Rusije i predsjednika Srbije uopšte ne postoji dilema ko govori i ko gde stoji. Pritom mi smo gosti tamo, pa mi ništa ne određujemo, nego to radi ruski protokol, državni. Predsjednik sa predsjednikom, premijer sa premijerom. To je vrlo ozbiljan protokol i ti kad odeš tamo, u Kremlj, tebi kažu, vi stanite ovde, ili stanite tamo, ili izađite, ili uđite. I ti nema, niko te ništa ne pita šta ti misliš, ako si u delegaciji.
I tačno se zna gde ide predsednik, gde ide delegacija, gde idu ministri, gde, ušte tu nema razgovora o tom. Znaš, sve se zna. I tačno je da je u tom sastanku prisustvovao i premijer Koštunica, ali s druge strane nije bilo premijera Rusije. Tako da cela ta stvar uopšte nije mogla da dođe u pitanje, jer se sve znalo i sve određuje ruski protokol, mi Srbi se ništa ni oko čega nismo pitali. Da li je bilo tuče pred Putinom između tebe i Aleksandra Nikitovića, šefa kabineta Koštunica? Ja i gospodin Nikitović smo uvijek bili u vrlo korektnim odnosima i sad smo, uopšte nikad to nije desilo. Možda se to Velji Iliću samo pričine. Pa ja mislim da to je on. To se možda njemu, kako govori onaj, to mi se ukazalo ili javilo mu se, ali mislim nije se desilo. A šta se sve dešavalo na razgovorima sa istaknutim svetskim državnicima? Kako izgledaju razgovori sa Angelom Merkel? Nemačka je ovako svetla jedna ustanova, puna, zidovi su uglavnom od stakala i tako. To je sve puno svetla i puno, oko jedan otvoreni prostor, koji se obično svodi na to da gospođa Merkel dočeka predsednika. Ja kad god sam bio, a bio sam na svim tim sastancima, gospođa Merkel je uvek čekala predsednika Tadića ispred Bundestaga. I tu ga je, odnosno ispred vlade, ispred zgrade vlade, dočekivala ga, tu je bilo rukovanje, foto op, takozvani za novinare, koji snimaju to rukovanje, onda uđu, idemo u konferencijsku dvoranu, gde na jednu stranu sedi, tačno se zna, piše ko gde je. Srpska strana, na drugoj je Nemačka. Tadić je u početku bio miljenik gospođe Merkel, ona je polagala toliko nada u njega da bi mu ona praktično saopštila prilikom poslednjeg sastanka u Beogradu da je njegovo vreme prošlo. Svakako da je taj sastanak o kome ti govoriš, naravno da ona nije o tome govorila, ona je govorila samo o svom viđenju. Ona je donela spisak zahteva koje Tadić nije mogla prihvatiti. Ona je govorila o svom viđenju rešavanja kosovskog pitanja i to je javno rekla i to je rečeno na konferenciji i predsjednik Tadić je javno odgovarao na to, tako da nije ovo što ti kažeš, naravno ti to čitaš između redova da je ona njemu saopštila, ali naravno o tome nije ni u primisli bilo reči. Bilo reči kako oni vide rešenje kosovskog pitanja, a s druge strane su dobili odgovor šta je od toga realno, a šta mi ne vidimo kao realno. I to je politički... Da li je Angela Merkel predsjedniku Tadiću rekla, ako vi nećete da ispunite ove uslove, mi već imamo spremnu ekipu koja će to uraditi posle izbora. Kao što se špekulisalo. Ne postoji mogućnost da se neki strani državnik meša u unutrašnje pitanja na taj... Ma ne, to što ne postoji mogućnost. I ako se meša, neće direktno reći. Ne postoji mogućnost uopšte. Razgovori između italijanskog premijera Berlusconija i Borisa Tadića su tumačeni i u žutoj štampi. Ko je Borisu Tadiću dao ime George Clooney? Berlusconi je to izgovorio na konferenciji za štampu, ako se sećaš, kad je bila prva zajednička sednica vlada Srbije i Italije. Pa je prva takva sednica bila organizovana u Rimu, pa je Silvio Berlusconi kao neformalan čovjek je pravio i neke šale, pa je to bila jedna šala. Ali on je, kako bih rekao, on je čovjek zaista simpatičan. Ja sam na prvom sastanku koji smo imali par godina ranije kod njega, pre toga mislim nisu ni poznavali sa premijerom Berlusconijem, i onda je trajao taj razgovor, otprilike. I pokrile su se sve teme od značaja i za italijansku i srpsku stranu. A onda je premijer Berlusconi rekao, ali moram da vam kažem nešto. Vi znate, ja volim fudbal i tako. A kaže on, ali ako nekog volim i ako me neko nervira, a u isto vreme, i obožavam ga i volim, to je Dejan Savićević. I onda je prešao na temu fudbala i govorio o tome kako on njega obožava i kako je to čovjek koji čeka strpljivo, Dejan, strpljivo taj trenutak kada će da reši utakmicu. Neće se, kaže, videti... Nećete ga vidjeti na terenu, onda će otprilike u jednom trenutku da bljesne, da reši utakmicu, mi ćemo da pobedimo i ja njega obožavam i to hoću da vam kažem. I onda su oni malo pričali o fudbalu, ali on je neformalan čovjek, tako da on sebi, kako bih rekao, on je u tom smislu nije opterećen nekim normama i neki predsjednici ili premijeri nisu takvi, nemaju tu slobodu, onda su disciplinirani. Kako je Tadić reagovao kad je Silvio Berlusconi rekao da je on lepši od Đorđa Kuvona? Pa ništa, smejao se, šta, mislim. Smejali su se svi zajedno.
Pa sjeća se i Šutanovcu je rekao da ide na drugu stranu, pošto je jer malo visoka. Jer je visoka da ne ispane na sklici da je Berlusconi mal. Molim vas, pomenite se to. I vas vodio Berlusconi nekad u kafan? Ne, nismo išli. A ko vas je vodio u kafan od predsjednika? Od predsjednika? Pa da, bilo i tih. Tom prilikom sjeća se da kad je, u tom prilikom mislim da smo sa Sašom Đorđevićem bili. On je organizovao večer u nekoj kafani, pošto je on tada igrao koš, ili trenirao neki italijanski klub, baš tom prilikom kad smo bili kod Berlusconi. Kad su te zvanične posete, ne postoji tu prostor za tu vrstu opuštanja. Jer kad imaš zvanične... A gde se ručaju večer? Ručak ti dođe kao deo zvanične posete. Ali obično predsjednici iskoriste, i to smo i mi koristili, naravno, kad nam dolaze gosti, da u okviru tog sastanka imaš prvo formalni deo sastanka, i onda recimo ručak koji se dešava u toj zgradi gde je predsjednikova zgrada. I tu često imaš i taj format, da imaš i tete-a-tet, pa sastanak sa delegacijama, pa recimo neki ručak u kome se sve to nastavi, cijela ta priča, samo u malo opuštenijom. A iz tih opuštenih situacija je pamtiš nešto? Kako je bio kod japanskog cara? Ja, kod japanskog cara je bilo fenomenalno. Znači, broj jedan, to japanska parata japanskog cara je u Tokiju, jel? Ali nije visoka, ona je ovako ide u nekom japanskom tradicionalnom stilu, je više ide po širini i dužini, a manje po visini. Ali nije mnogo niska, ima jedno možda sprata, ali nema više. I u svakom slučaju tu mi uđemo, uvedu nas i istog trenutka predsjednik ode na svoju stranu, mi na drugoj. Ovde na drugoj strani smo ostali Vuk Jeremić, da li je bio Boža Đelić kao ministar i ja. I možda još neko iz kabineta. I u svakom slučaju mi smo seli u neku prostoriju u kojoj sad dođe neka gospođa iz protokola i onda nam crta gde ko ide, gde ko stoji. I kaže nam da će, ne znam, kad se završiti, ne, pred sastanak imat ćemo mali koktel stojeći gde će svako od nas imati 3 minuta mogućnosti da razgovara sa carem. Onda sam ja ubrzano počeo da razmišljam šta bi ja mogo sad da kažem japanskom caru, a da se ne obrukam. Ali u svakom slučaju, dok smo mi sedeli tu, ovako počelo sve da se ljulja. Evo ovako. Sveća se Vuk Jeremić pogledali, ovo je ljulja, on kaže, pa da ovo je zemljotres. Baš je ljuljalo, ako ozbiljno se sve klatilo. Ova gospođa, ništa, on stajala i dalje, a ovdje od leve strane, obično, znači ništa trepnula nije. Ja kažem, pa čekaj, ako se oni ne uzbuđuju, znači nije strašno. To je bio inače 5 dana pred onaj tsunami, onaj posljednji gde je oštećena nuklearna centrala. To je samo 4-5 dana ranije se dešava, cijela ova stvar. Znači oni su ljudi bili navikli na to ljuljanje. I tako smo mi išli, otišli gde su nam rekli, bio je taj koktel gde sad uzmeš čašu pića i gde smo sad mi svi redom dolazili do cara, koji sad ovako ljubazno te posmatra. A tu prevodilac, očigledno neki čovjek koji je bio dugo u Beogradu, u ambasadi, odlično govori srpski, Japanac. I sad on te gleda i sad ja kažem, veliko mi je čast što mogu da vam kažem i samo bih volio da znate da je Japan, znači srpskom, da je Japan i japanska kultura veoma cenjeni i veoma omiljeni u Srbiji, da u Srbiji su mnogi japanski reditelji i pisci veoma cenjeni, da ih ljudi vole, čitaju. On kaže, a koji pisci? Ja kažem, Mishima. Pa ja kažem, evo, Yukio Mishima. On kaže, pa jeste čitali? Ja kažem, jesam, evo, čitao sam Zlatni paviljon. On kaže, a ja nisam, znate, ali bio sam u Zlatnom paviljonu u koji ćete vi sutra da odete još pre nego što je izgoreo. Ako si čitao, tu ima jedan taj roman, u stvari se dešava, pa pred kraj taj paviljon izgori. Mislim, to je jedan od elemenata zapleta. I on kaže, ja sam bio tamo još pre nego što je izgoreo. I vi ćete vidjeti, nažalost, ali ranije je bio mnogo lepši. Dakle, ja sam izvanredan. Ja sam onda se trudio da pokažem da mi u Srbiji poznajemo japansku kulturu i da tih 3 minuta mi je proletelo, ali sam uspeo da kažem i nekoliko pisaca i nekoliko reditelja i Kurosavu, i Fune, 7 samuraja i šta god, Iran i sve. I tako sam ja to nabrajao. Posle mi je bilo kad sam odišao žao, jer ja sam čitao više tih ljudi, a u tom trenutku ne mogu svih imena da se setim, ali mi je bilo drago što sam bar nekoliko pomenuo i on je ovako vrlo jedan simpatičan i normalan čovjek u odelu, sa trodelnom odelu ovako, i koji je klimao glavom i bilo mu nekako, mislim, činilo drago što eto mi došli od... A još neki predsjednik te tako nešto pitao?
Pazi, razgovor predsjednika Tadića sa Tony Blairom, prvi sastanak sa nekim engleskim premijerom, to je bilo, znači, dok je on bio premijer, znači, to ima 6-7 godina. Dakle, situacija, Velika Britanija, najtvrđi stav o Kosovu ima u čitavoj Evropi. Tvrđi od Holandije, tvrđi od Francuske. I sad prvi sastanak, mogućnost da Tadić napravi neki, da probije, ne, da pokuša. Je, u stvari, nije oficijalni bilateralni sastanak, nego je to stranački skup na kojima laburisti imaju konvenciju u Brightonu. I mi preko te, u stvari, Tadić preko mogućnosti tih stranačkih, tih nekih, bude gost. I obezbedi se sastanak sa Tony Blairom na obodu te konvencije. I u svakom slučaju, ali da i prvi sastanak je veoma značajan. Mislim, iz naše perspektive, tako. I sad ulazi, sad ušli smo, u hotelu se dešava ta konvencija dole, pa onda je jedna od soba ili apartmana je prerađena u sobu gde on prima delegacije, predsjednike i tako. I u svakom slučaju sad Tadić i oni se rukuju, onda Tadić upoznaje, ne znam, bio je Vuk Jeremić, ministar, ne znam ko, prvi, drugi, treći, i ja sam bio posljednji tamo. I onda kaže, ne znam, mister Krstić, my advisor, i Tony Blair me pogleda i ovako se nasmeje i kaže, o, kaže, pa mi se znamo, mi... I sad, ovako, ovi svi odjednom gledaju mene, gledaju njega, on kaže, pa da, vi ste bili dole, video sam vas. I sad ja sad klimam glavom, ne znajući još što je, ja sam bio na konvenciji, negde gore sam sedeo, slušao to i onda sam otišao na sastanak. Nemam pojma, ali klijem glavom sad, glupo da kažem ne. Ja kažem da, bio sam da. I sad ovi svi gledaju, posle mi pitaju. Otkud ti znaš Tony Blair? Pa ja rekao, nemam pojma, verovatno me je pomešao s nekim, ali nema veze. Tako da on nekako se obradovao i rekao, da, kao, hello. A onda svi, od predsednika do ovih posljednjih... Ti se krijući srećeš sa Tony Blair. Otkud ti znaš Tony Blair? Tako da ne znam ga, ali mislim da me je pomešao. Ali nema veze, razgovor je bio... Ali je bilo simpatično. Bilo je simpatičan detalj, ali razgovor je bio, jer je predsjednik pokušao da kaže, razumem, znam šta stavove, znam sve, samo tražim moment pažnje da čujete argumente, pa da pokušate... Oko Kosova. I onda mu je to izložio. Sad, ja, znaš, Tony Blair je ipak isto bio šarmantan. Često ti neke predrasude koje imaš o tim ljudima, koje stekneš ovako gledajući ih u tabloidima, u novinama i tako dalje, ti padnu u vodu. Jer ti vidiš jedan put nekog čovjeka koji je srdačan, šarmantan, koji zna nešto o tebi. I odmah te kupi. Prva dobra stvar koju kaže, pa vi ste super, na primjer, mnogo volim Đokovića. To odmah raskravi atmosferu. Ko kaže, Tony Blair? Pa na primjer, neko. Pa kineski predsjednik je govorio kako voli, ne znam, neke naše fudbalere, pošto naši fudbaleri igraju u Kini, neki su vodili reprezentaciju. Kako mnogo voli naš fudbal, kako, znaš, neke naše stvari ti otvaraju vrata. Neki od njih znaju Kusturicu, neko zna Đokovića, neko zna nekog fudbalera, košarkaša i tako dalje. I takve stvari ti uvek... Đoković vam je otvarao sva vrata, pa ne samo Đoković, a Kosovo vam je zatvarao. Tako, pa recimo i Goran Bregović, kako? Pa mi smo Gorana Bregovića često sretali na tim putovanjima. Dođemo ja, u Draču. Pazi, to je multilaterala, prva poseta srpskog predsjednika albanskoj teritoriji od ne znam kad, od pre drugog svjetskog rata. Hođe. Od pre Edmera Hođe. U Draču. Multilaterala, znači multilateralni regionalni sastanak. I mi dolazimo tamo, aerodrom, autobus i čitav Drač izlepljen plakatima Goran Bregović, koncert ovde, onda. Znaš, jer mi prema Albaniji imamo predrasudu, a oni ljudi nemaju nikakvu predrasudu prema nas, čak slušaju našu muziku, vole Srbe, nemaju nikakav problem. Znaš, na Kosovu imaju, jer tu postoji ostaci rata, sukoba i tako, ali u Albaniji nemaju nikakvu. A mi i Albance u Albaniji kapiramo kao neko ko bi trebao da nam bude neki protivnik. Ko reži na nas. Oni ništa, pazi. Ne. Kao što u Bugarskoj. U Bugarskoj kad normalno voziš se kolima, pustiš stanicu, ide neka bugarska pesma, ide neka engleska, onda ide najnormalnije neka naša, neki narodnjak, kao najnormalniji deo repertoara. Hoću da kažem da čak i ta subkultura koju mi ovde pocenjujemo, nekad može da bude element koji nas povezuje sa drugim zemljama. I kao faktor povezivanja i kao dobra stvar, kao pozitivna stvar. Nešto što mi odavde a priori kažemo, e pa to je trash, to je folk, to je turbo, to ne valja. Predsjednik Tadić je često govorio da je on i da je Srbija lider u regionu. To je često izazivalo velike otpore i polemike u zemljama regiona.
niko mu nije dao taj mandat, ali nesumnjivi lider u regionu je bila Ceca. To je i u Bugarskoj, to je i u Hrvatskoj, bez obzira na tu hipoteku. Jeste, ona je jedna od tih kontroverznih ličnosti koju slušaju čak i oni koji nas ne voli. Ajde, Bugari nemaju nikakav problem sa Srbijom, niti su imali u zadnjih 100 godina ozbiljnih problema i onda oni rekao, to doživljavaju apsolutno kao svoju muziku, nemaju nikakav otpor. I to je logično. Ali, pri tom razumeju naš jezik. Bojko Borislav radije primao Cecu nego Borisa Tadića. Pa dobro, volio je da primi Boris Tadić, ali hoću ti kažem, ali u Hrvatskoj isto ljudi, ono, na crnom tržištu, ja mislim da se Cecini diskovi prodaju bolje nego mnogi njihovih izvođača. Tako da, to je jedan paradoks, kao što i paradoks činjenica da mnogim ličnostima iz 90-ih, koje su bile ozloglašene, je oprošteno, ja mislim dobro, to zaboravlja se ta stvar, ali za Cecu i dalje gradi fama da je ona kriva zbog toga što je bila nečija žena. Zbog nekih političkih stvari neko mora da bude u Srbiji građanin drugog reda. Pa sjeća se koliko su zamerali Tadiću što je igrao basket sa Divicom Dačićem. Pa sad, kad je ova vlada, Dačić nikad nije premijer bio da ga Tadić nije legitimizovao, da ga ta, mislim... Pa šta je trebalo da se trudimo da ceo SPS i svi ti navijači njihovi budu građani drugog reda? Zato što su oni učestvovali u nekoj politici za koju ja bio potpuno protiv, ja lično. Protiv svakog elementa te politike, ali nisam protiv tih ljudi. Oni su imali pravo da budu na pogrešnoj strani. Je se neko iznenadio kad si ulazio u predsjednički kabinet i kad te vide da je tvoj neki obožavalac iz vremena Idola sad predsjednik neke zemlje? Pa ne, to je moglo da se desi jedino u Hrvatskoj ili u Crnoj Gori ili u nekim od ovih naših republika eks-jugoslovenskih. Tako da, ali mnogi su, pa svi su oni znali. Pa kako? Pa predsjednik Crvenkovski u to vreme, predsjednik Makedonije znao. I često se šalio na taj rad. Nešto kad pričaju, pa on kaže, ne znam, oni volo Bajagu, volo, onda nešto za Idole kaže, eto, pa ti znaš, Borise, evo Idoli, oni su to. I tako, mislim, to su oni, to je bila u Hrvatskoj... I Josipović znao Idole. Pa kako ne? Pa predsjednik Mesić je meni uvijek govorio doktore kad me vidi. Jer on je znao, ne da sam ja bio Idole, nego sam bio doktor na Visu. I on je meni uvijek govorio, doktore, dođi, doktore, sedi. Sede njih dvojica sami, na primjer, neki je skup i onda se oni tamo sede. I onda ja prođem, on kaže, dođi, doktore, pa sedi. Znaš, i ti ipak ne sedneš, pošto su onih dvojica predsjednici, pa ako te ne pozovu, ja sednem. Ali hoću ti kažem da je on čak i to uvažavao i uvijek mi govori. I onda Tadić kaže, kad ćemo da idemo na Vis, ajmo u Komižu, tu je on bio doktor, tu nas svi znaju, tamo će se radovati. Tako da je to uvijek bila, i to je bio jedan faktor opuštajućeg dela konverzacije. Je osim tebe neko iz tih rokerskih dana nešto postao neki predsjednik, neki član kabineta. Jedan od basista grupe Film. Dobro. 90. godina bio ataše za štampu u Hrvatskoj ambasadi u Beogradu. Stvarno? Da. Vidiš, to i ne znam. Ja nemam nikakvu ambiciju da se bavim politikom, nego sam ja preko marketinga, ja se bavio medicinom, pa sam prešao u marketing, pa sam se bavio političkim marketingom, pa sam onda nekako učestvovao u toj Tadićevoj prvoj pobjedi i onda nisam čak ni ostao s njim, ja sam se vratio svom poslu. Nego poslije jednog vremena me on zvao da pomognem da se tu napravi taj deo koji se tiče odnosa s javnošću i tako. Ja sam mislio da ću to privremeno odraditi, to možda par meseci pa da se ja vratim. Ali to je ti jedna mašina koja te usisa, kao usisivač. Bilo je tračeva da se vas dvojica posvađa. Pa nešto, uvijek. Pa da, a pritom tračava uvijek imaš i tih natpisa od kako čovjek postane nešto, a kamoli predsjednik, krenu ta podzemnija dešavanja po internetu, po tabloidima koje ti pakuju neke ludačke priče, nešto izmišljaju, da si ustaša, da si homoseksualac, da si ne znam šta sve. Sve što može da ti neko loše smisli, on ti to smisli. I sad to pluta, ti sad to klikneš na Google, to ti izađe negde, pa sad ti... Ti si obeležen sa svakom pričom koja je izmišljena. Tako je, sve, znači sve što zamisliš ružno, neko će o tebi da napiše. Šta si ti radio u Tadićevom kabinetu? Ti si objašnjavao ljudima šta je zapravo savjetnik za medije predsjednika Srbije. Ti si rekao da je to kao u automehaničarskoj radnji,
tamo imaju pomoćnici za razne delove automobila, je da si ti bio za kočnice, pomoćnik tvog majstora za karburator. Tako je, pa da. Pa, da. Pa tako ti je to. Predsjednik Tadić, odnosno svaki predsjednik Srbije, ima ustav, po ustavu određeni spisak nadležnosti, čime se bavi, jel? Spoljna politika, ovo ono, i vojska već ima tih. I onda u okviru toga ima i odgovarajuće savjetnike za određene oblasti. I onda sam ja samo vodio računa o tom segmentu. Znači, da olakšam komunikaciju novinara sa, ili medija sa Tadićem u obostranom pravcu i to je sve otprilike. E sad, ja sam nekad i pisao govore i učestvovao i pitao me za mišljenje o mnogim stvarima. Predsednik Tadić ima običaj da se konsultuje sa najrazličitim ljudima. Ja mislim da tokom njegovih 8 godina ne postoji ličnost sa domaće scene. Leve, desne strane, centra, protivnika njegovih, kritičara, koji nisu prošli kroz njegovu kancelariju, u kojoj on nije seo s njima, popio kafu i pitao ih, ajde... Koga je više slušao, tebe ili Dobricu Ćosića? Ja mislim, to je isto ta fama sa Dobricom. Pazi, ja nisam nikada prisutuo ni jednom razgovoru. Mislim, Boris Tadić i Dobrica Ćosić su, se znaju, odnosno, oni njihovi kućni prijatelji. Pa da. Ja njega nisam, ja ne poznam Dobricu, nisam nikad sedeo s njim. Jedini čovjek koji je javno izblamiran iz kabineta Borisa Tadića si ti lično. Čitao sam intervju Borisa Tadića o politici, gde ti ubacuješ nešto, dok Boris Tadić ti nije odbrusio, ja sam predsjednik, ja ovdje odgovaram. Tako otprilike izgleda intervju Borisa Tadića za politiku. Pa jeste. U vreme Ljije Smajlović, da. Da. Tako u čemu se radi? Pa to ti je tako, znaš, to ti je... Ja sam pitao poslije Ljije o čemu se radi. I pitao sam, ok, ako je ovo nije, koliko ja vidim, nije intervju Borisa, ovo je reportaža. U tom tekstu je također moglo da bude i moment kad Mića Konobar pita, jeste za gorču? A Boris Tadić mu odbrusi, ne, ja uvijek pijem sa šećerom. Mislim, do te mere je ta stvar besmislena. Jer, ovaj, kako se zove, jer Brujen, ja sam moguće tu nešto i dobacio ili sam nešto ispravio ili sam nešto dopunio. Pa ti si bio kod Tadića. Mislim, pravi si intervjue. Znaš vrlo dobro. Možda smo u tokom razgovora, možda sam ja i tebe nešto podsjetio. E, nije nego je onako. A ti si rekao, da, nije. Mislim, hoću ti kažem, pa nismo mi bili roboti, nego smo bili ljudi, pa smo sedeli tako i prijateljski pričali, je li tako? Ti možeš da iskarikiraš da je šta god hoćeš, kako god hoćeš, jel? Iz intervjua za politiku ispalo je da na pitanja novinara odgovaraš ti, a ne Boris. Nije tačno, nego je novinar nešto pitao što je u sebi sadržalo neku nepreciznost. Pa sam ja samo neku imao opasku koju što ne treba da ulazi u intervju, to nije moj. Ja kažem ljudi, pa čekaj, ako hoćeš intervju sa mnom, ajde, to možemo naknadno. Pa me pite šta hoćeš. Ali ovo je intervju predsjednika. Šta ću ja u intervju predsjednika? Ja sam bio tu, ali sam samo nešto ispravio. A tebe su prijavili Međunarodnom udruženju novinara u Beču da si odbio intervju Borisa Tadića za austrijsku nacionalnu televiziju sa obrazloženjem da su pitanja novinara neprihvatljiva. Otkazao sam intervju, da. Zato što, ali nisu ta pitanja bila neprihvatljiva u političkom smislu, nego nisu imala veze s predsjednikom. Znači, zna se šta je nadležnost predsjednika i šta su pitanja za predsjednika. Ako ti predsjednika pitaš nešto što, na šta će on tebi stalno morati da kaže, odlično je pitanje, samo se javite u vladu kod ministra tog pa ga pitajte, onda šta će nam intervju, da gubimo vreme? Onda ja kažem, gospodine, ali vi ovo pitanja, sve ovo morate, pogrešili ste adresu, treba da idete kod ministra. Da ne gubimo vreme uopšte, jer će mi predsjednik koji je moj šef... Jesi smeo neko predsjedniku Tadiću... Jer će predsjednik koji je moj šef mene pitati, izvini, zašto sam sad gubio vreme da ovom čovjeku govorim, idite u vladu pa pitajte, zašto gubimo vreme, ja imam obaveze. Predsjednikovo vreme je dragoceno. Znači, ne postoji ni jedan novinar, bio on austrijski ili severnokorejski ili srpski, ko može da to zloupotrebljava. Je smeo neko u tvom prisustvu da kaže nešto uvredljivo Borisu Tadiću? Ako misliš da je postoji mogućnost da ga pitaju oštro pitanje ili kritičko ili pitanje što koje si ti sprečavao? Ma kako, pa to bi se čulo. Ali za ovaj intervju je stvarno potpuno besmisleno, jer taj čovjek uopšte nije imao ideju gdje dolazi i da ne treba gubimo vreme. Ali vaši politički protivnici kažu da je to jedini pametan novinar koji se obratio Borisu Tadiću. Ja ne sumnjam da je on najveći genije. Jer je on shvatio
da srpska vlada ne postoji, da srpski ministri ne postoje, pa to je isto da jedna je Mirko Cvetković marioneta Borisa Tadića i zato čovjek nije htio gubiti vreme s tim ministrima i sa Mirkom Cvetkovićem, nego se obratio na pravu adresu. Ti znaš vrlo dobro da mi volimo da zalepimo potpuno besmislene etikete jednim drugim. Znači, Mirko Cvetković je bio nikakva marioneta. Mirko Cvetković je bio izuzetno dobar stručnjak, po mom mišljenju. Jedan od najboljih premijera koje je Srbija imala. A ovo kažem, znajući da će mnogi da promene kanal sada. Je zato što se nije mešao u svoj posao ili što je nešto radio? Ne, on se apsolutno mešao u svoj posao. On jedino što... Čak i ga je znao da radi. Apsolutno. On jedino što nije bio političar. On nije bio politički ni dorastao, niti želao da ulazi u konflikt politički sa drugim. Vlade sastojala se uvijek iz političara, što i treba, tako izbori kažu. Međutim, on nije političar. On nije došao zahvaljujući svojoj političkoj funkciji. On je izabran kao čovjek. I on je naravno se bavio kriznim menadžmentom, ali u trenutku kad je on bio izabran, on je trebao da vodi vladu, da nastavi ono što kaže Koštunica i dobar trend i da ga učini još boljim. Ali sa nesrećom je upao u taj krizni menadžment i dobro je radio, jer on je bio čovjek rešavanja problema. Znači, Mirko Cvetković je bio čovjek koji kaže, ok, ovo je problem, a mogućnosti su A, B i C. Ukoliko idemo A, dobra stvar toga je ova, a loša je ova. Kod B, dobra ova, loša ova. C, loša ova, dobra ova. Sada treba se izabere od tri šta je najmanje loše. Uvijek imaš najmanje loše. Retko kad imaš izbor dobro, loše. To svako zna da izabere. Ali uvijek imaš izbor od dobro, nekog... Dobro, čitao si u novinama da je premijer Cvetković često morao da dolazi u kabinet na raporte kod šefa kabineta ili kod šefa poslaničke grupe Dušana Petrovića. Taman posla. Nikakav raport nije, ali je često razgovarao sa predsjednikom. I često smo imali duge sastanke u kojima je naravno bio i premijer. I gde se razgovaralo ne o ne znam kakvim, nego recimo o kosovskoj temi, o temi vezane za Evropsku uniju. Znači, o temama u koje u sebi sadrže politički stav. A Mirko Cvetković nije došao kao čovjek koji ima politički stav o rešavanju kosovskog pitanja, nego kao ekonomski stručnjak. Vole ovde svakog da karikiraju, pa i Borisa Tadića su karikirali, a neće Mirka Cvetkovića. Što ne bi, kad im se može. Tako kažu na Twitteru. To radim jer mi se može. To ti je ono srpski. E, baš ću tako. Novina je pisao da je svaki šef kabineta Borisa Tadića šef Mirku Cvetkoviću. Ma dobro, u novinama, kažem ti, u novinama pisao i da smo mi svi izdajnici, ustaše, ludaci i tako dalje. To baci u vodu. Ali ti kažem, recimo, Mirko Cvetković je jedan izuzetno ozbiljan i čovjek stručan za tu stvar, za rešavanje problema. Jesi bio prisutan kad je Boris Tadić u Waldorf Astoriji upoznao Roberta De Nira? Jesam, kako ne. U Waldorf Astoriji to je bilo, taj susret organizovao je ambasada naša iz Vašingtona. I to nije bio sam Robert De Niro, on je bio u stvari deo jedne delegacije, osnovno rečeno, američke jedne filmske udruženja, koje između ostalog drži taj njujorški festival. Znači filmska jedna... Tribeka. Tako je, Tribeka, bravo. Oni imaju taj festival i bave se proizvodnjom filmova. I oni su bili zainteresovani, a on je bio deo tog udruženja, koje je bilo zainteresovano za snimanje u Srbiji. Što neko može se smeje tome, ali to je ozbiljna industrija. Znači, filmska industrija, mogućnost da strane kompanije dolaze i snimaju kod nas, kao što su snimali Vinetua ili hiljada filmova Marka Pola ili nešto. To je tema razgovora. Mogućnosti da oni do ovde snimaju filmove i da investiraju na taj način u filmsku industriju. I između ostalog je tu i Robert De Niro, ali tako, koji uvijek fascinira... pojavom. On je jedan ovako čovjek skroman koji je bio deo tog razgovora. To nije samo se on pričao, nego su pričali i ovi direktori te Tribeke i tako dalje o stanju filma, o tome šta im je ambicija i šta su mogućnosti. Pa je bilo onda i razgovora gde, kako bih rekao, ne možda ne pričaš sa Robertom De Nirom o Robertu De Niru. Jel? Pa tako, jedan simpatičan razgovor gde je posle on i dao neku izjavu. Onda smo ja i on zajedno posle izašli iz ove. Ja ga pitam, evo tu su, kažem, novinari neki iz Srbije, pa biste rekli par reči. On kaže, važi, kao zašto da ne. Onda je rekao otprilike nešto da je on verovatno Srbin, kad su ga pitali zašto je on, ne znam, on je rekao, pa moguće da sam ja Srbin nekim poreklom. On kad je student bio, on je
da, kao on stoper. Da, on ima i čerku, tako je išao kroz Srbiju. On je putovao kroz Srbiju i ostao bez para iz džeparanja. I nekoga je pomogao. I onda jedan pomogu. Prodavac Bostana ga je prihvatio i zajedno s njim je Deniro prodavao Bostan u Nišu. I on je prilikom prve posete festu meni ispričao i svima kako je prvi put bio u Srbiji. Vama rekao da na pijaci prodavao Bostan. Nije pominjao Bostan, ali rekao da zna Srbiju i pominjao da mu se čerka zove Drina i tako dalje. I da zna ponešto i da je bio u Srbiji više puta. A je Deniro znao s kim je razgovarao? On mislio da je razgovarao sa George Clooneyom ili sa Presigom Tadića? Da, znao je dobro. I kako se zove... A znaš kako, to ti je... Bilo je raznih, pazi, kod tih celebritija, kod Tadića. Ko je bio? Pa bio bi, ja znam, nisam prisustvovao. Znam da je Tadić bio sa Stingom, se negde vidio. Pa, bilo je, čekaj, još neke grupe su dolazile. Ako sećaš, Arijem, to je na početku Tadićevog mandata su oni svirali u Beogradu. I nekako je u nekom organizaciju neko pitao da li da oni dođu i došli su Arijem. Tako da su i oni sedeli oko, prilično bili izbunjeni. Znaš kako dođu oni rokeri sa nekih turneja, sad jedan pa te stave pred nekog čoveka, koga Precika ne znaš, koga, za koji ti kao precizi. Sad oni vjerojatno se pitaju šta li ćemo mi sad raditi. E onda Tadić naravno ih pričao kako, pitao ih gde su čuli za Milošića, oni su rekli da. A onda rekao, pa on je ovde radio i živeo i ovo je ta zgrada i tako su se nešto krenuli da se, u šalu. Ali oni su isto bili ovi... Govorilo se da je Anđelina Jolie odbila Tadića da se vidi. Kada? Ne znam ništa tamo. Ona se videla s Josipovićem. Šerbeđi je obećao da će dovesti Anđelinu Tadiću. A povodom onog njenog filma nesrećnog. Da, to je loš film. Ne, nije bilo ošto ni govora o tome. A zašto je Šerbeđi Anđelinu vodio kod Josipovića, a nije vodio kod Tadića? Pa ne umem to da ti objasnim, stvarno. Nisam nikad pričao sa Raditom o tome. Nije ošto bilo govora o tome, o toj mogućnosti. Uopšte nije nikomu ni kontaktirao, znam. Pa ne, ona je verovatno, Anđelina Jolie je bila ljubomorna jer je pročitala u Globusu intervju ona, Borisa da, Tadića, gdje je Tadić da, rekao da se budi sa Severinom, a ne sa Anđelinom i zbog toga je revoltirano otišao u Zagrljaj Ive Josipović. Tako je. A i ta stvar sa Severinom, viš tako, to ispadne tako. A Tadić je ovako kakav je čovjek, on kad počinje taj, ja sam bio pristojan, počinje taj intervju sa Hrozom. I on onako više da ih otkravi, on pominje, kaže, kako ih vidi, on kaže, ja baš sam jutro slušao. Pa misleći da je ona kao neko ko će njima da bude blizak. A to uopšte ne znači da on zaista to stvarno sluša, nego pa možda i sluša, ali nije ni to toliko važno. Tako da, ali bio je predsjednik tada i predustretljiv čovjek. Čuo je da su u nekom kafiću prebili Darka Rundeka i odmah ga prijema Boris Tadić i vodi ga u kafić i obezbeđuje mu zaštitu. U kafić koji je 10 metara, 15 metara dalje od mesta gdje je on prebijen. To jeste uradio, zato što je to zaista bio simbolički gest koji je trebao da znači ti si ovdje čovječe dobrodošao i ne smije niko te bije u Beogradu i evo sad sedimo ovdje da demonstriramo to da niko ne smije da bije ni tebe ni bilo kog građanina, bilo koje druge zemlje, kamoli neko ko ovdje dolazi da kao prijatelj. Objasni mi fenomen. Jedni protivnici napadaju Borisa Tadića i njegov kabinet, da je bio sve i svja u Srbiji, da nije postala ni vlada, ni ministri, ni politički život, da je sve određivo kabinet, Boris Tadić, Miki Rakić, tajne službe. Jedni kažu tako. A s druge strane, Beba Popović ovih dana kaže da vi u kabinetu Boris Tadića ništa niste radili. Boris Tadić i ti i ostali dođu tako oko podne na posao, pogledate novine, kaže, dogovorite se gde ćete večeras da izađete, koje su najlepše devojke u Beogradu, manekenke, glumice, ostale, i da praktično ništa niste radi. Ili je Boris Tadić imao svu vlast u državi, ili nije ništa radi. Da, to je sad... Da, bit će vjerojatno da je da nijedno od toga nije tačno. Prva, ova druga je neozbiljna, pa je odmah odbacujem. Pa jako znači, je Bebe Popovića, moramo da komentarišemo. Ali ja je odbacujem kao neozbiljnu. Uopšte, cijelo taj komentar je neozbiljan. Znači, vraćam se na ovaj prvi, koji je, ne potiče samo od jednog, nego od više autora i koji se tiče tog nekog osvevlašća. Pa to čak i Vesta Pešić o tome elaborirala i Srbijanka Turajlić. A dobro, ljudi su mislili kakvi koalicioni partneri, sve Boris Tadić odlučio. Jel tako? Kakav Ivica Dačić? Jel da?
kakav je on ministar unutrašnjih poslova, kad Miki Rakić naređuje Veljaviću koga da hapsi. Jel tako? Da, tako je bio Nojna, čitao sam. Pa ne znam. Ali ja mislim, Mariću, da bi ti morao da manje čitaš tabloide i da počneš ti da čitaš svoje knjige koje si pisao i koje su odlične. Ne, ja čitam tabloide da bi bio obrazovan, da bi pratio situaciju. Apsolutno, opšta kultura je to, ja razumem. Pa to mi, imao sam te rupe u obrazovanju i zato čitam tabloide. Ja bih ipak i tu stvar stavio u red neozbiljnih i rekao bih da je Cvetkoviću u vladu činilo 12, ja mislim, stranaka. 12 ili 13, nisam siguran. I da je to velika glavobolja za svaku vladu, kada ima toliko različitih stranaka, od kojih su, a to sad smeo sam da utvrdim, da otprilike neke članice te koalicije sve vreme su u isto vreme i vlast i opozicija. Vlast uvek kad njima to odgovara, a kad god im ne odgovara, oni se pretvaraju u opoziciju. Do trenutka kad se raspišu izbori, kad oni nastupaju, kao da nikad vladu videli nisu. Mađan Dinkić je tako napustio, izbačeni opozicije. Iz vlade, ma ništa nisu, svoje ministre. Nemaju pojma, nisu odavde. Mađan Dinkić je rekao kupovali tetki lek, apsolutno. Da ne vlada Mirko Cvetković Srbijom, nego Boris Tadić i vi iz kabineta. Tačno. Ali to je počeo da tvrdi tek posle što je bio izbačen, dok je bio u vladi nije to tvrdio. Dakle, sve su to... to je sve politička borba. Ja to i razumem, ali više kao građanin mi je to dozlogradilo. Moram da to priznam. Jesi ti sad posle ovog iskustva oduševljen politikom ili zgađen politikom? Ne. Ja nisam i ušao kao oduševljen politikom. Ja nisam baš naivan. Ja sam decenijama se bavio od 90-ih godina političkim marketingom. Ja mislim da ne postoji opoziciona stranka 90-ih za koju ja nisam nešto radio u marketinčkom smislu. Ja sam sve te ljude znam vrlo dobro. Sve. Dobro, ali Boris Tadić i Srđan Šaper u svojim intervjuima opisuju neki vaš tajni zaverenički sastanak, vas dvojica i Boris Tadić u nekom kafeu, kad vi krećete u preuzimanje vlasti. Ma ja. Kako je to izgleda? Ma to su gluposti. Nema nikakvog zavereničkog sastanka, nego imaš situaciju u kojoj, ako se sećaš, posle Živkovića vlada je raspisala izbore u nekom trenutku, ako se sećaš. I demokratska stranka je odlučivala ko će da bude nosilac liste. Jer tad ne postoji, kako se sećaš, predsednik. Postoji vršilac dužnosti predsednika, Zoran Živković, i premijer. I postoje potpredsednici. Tako da u tom trenutku nosilac liste nije neko ko po defoltu je predsednik stranke, na primjer, ili, nego nemaš predsednika stranke. I onda je valjda neko telo demokratske stranke, ja to ne znam, ja sam običan član, ja nemam pojma, nikad nisam bio funkcioner. Dakle, neko telo odluči jednog dana, subota je, sveća se bila, da će nosilac liste biti Boris Tadić. Ja to pročitam u novinama. Posle čega me čovjek zove i kaže, ljudi, pomagajte, ja sam sad nosilac liste, što znači da kreću izbori. Koga zove, tebe i Šaper? Pa mene i Srđana, da. I kaže, videli ste vest, videli smo, to i njega iznenadilo, jer on je bio samo jedan od nekolicine ljudi tamo. Kaže, dolazi izbori, ajde, ako hoćete mi pomognete, u smislu, morat će kampanja se radi, idu izbori. Ja su se mi videli i pričali o tome. Dakle, kakva, pa to ovde je zaverenički. Pazi, ja Borisa Tadića znam, računam 40 godina. Znači, ja sam sa njim imao sigurno milion zavereničkih susreta. Od trenutka kad smo igrali košarku u Prvoj Beogradskoj i sretali se po dvorištu do pre kojih mesec dana. Dakle, kakve, to su apsolutne gluposti. Zašto Borisa Tadića niste primili u grupu Idol? Da, Boris Tadić se nije interesovao, ali zanimljivo je... A lepo peva. Pevo je bolje i od tebe i od Srđana. Ma dobro, ja mislim da i ti bolje pevaš, mi nismo neki dobri pevači. Ali hoću da ti kažem da nije to tema nikad, nije se on interesovao. On je, ja se sećam, nismo se tad intenzivno družili, ali smo se sretali po gradu. I sad sretnem ga ja na Trgu Republike. Tad, kad smo mi počeli, pa tek smo počeli da se, nismo baš bili mnogo, ali po onako, čulo se za nas. I on mene sretne na Trgu Republike, pita... Šta radiš, Boris? Kaže, ma idem, ne znam, imamo neke demonstracije, sećam se, neki skup, kaže, kod JDP-a, onaj park, neke demonstracije, kakve demonstracije? On mi kaže, da li su neki Palestinci, Solidarnost, nešto? To je bio na... To su neke... Kod doma sindikata, taj uopšte. Neke 80. godine, pitaj Boga, nešto ide on na neki politički aktivizam, javnog tipa.
a i uspo, a šta ti radiš? Pa rekao, pa ti znaš grupu. Kaže, znam grupu, dam, vidio sam. Da ti kažem, odlična vam je ona stvar. A ja kažem, šta čuo si? Pa kaže, ova muzika vam je onako, ali politička poruka je odlična. I sad krene mi priča o političkoj poruci neke naše pesme. A to smo možda imali dve, tri. I ja kažem, dobro, super, važi, ideš, čao, čao, i ode on. Tako da nije on, on je već tada bio potpuno zaluđen za politički rad tog nekog disidentskog tipa, to neka sastajanja u Francuskoj ulici, te neke protesti, to kad je bio hapšen za solidarnost protiv nepravde u svetu. Otkud znam, ja se nisam time bavio tad, politika, pazi, nije postojala. Je bio Boris Tadić na vašim koncertima i dao? Nikada nisam vidio. Nemoguće. Nikada nisam vidio. Nikad nije bio na koncertu? Ne znam, nisam ga video. Stvarno ne znam. Ne, ovdje neprijatelji kažu da on vama bio menadžer, da vam je nosio instrumente. Ma kak. Nisam ga nikad vidio uopšte da je prišao. Eto, kažem ti tako, tog susreta se sećam ovlašnog, ali pazi, doli nisu mnogo trajali. Mi smo sve zajedno trajali 3 godine, ja mislim, nepune 3 godine. Tako da mi smo ovako brzo prošli, ali čudno kako smo ostavili neki trag. Tako da, ne, za tih 3 godine mi smo broj jedan malo svirali u Beogradu, možda... Vi ste bili puta. Možda je popularni u Zagrebu da. Nego u Beogradu. I svuda, i u Sloveniji, u Hrvatskoj, i u drugim republikama, u Makedoniji smo isto. Ali hoću ti kažem da u Beogradu smo svirali nekoliko puta, tako da ne znam da li on uopšte ikad bio. Ja ga nisam ikad video, niti sam komunicirao oko toga s njim. To je prošlo. Je tebe Boris Tadić vodio na ta tajna okupljanja slobodnog univerziteta, disidentski klubovi? Ne, ja nisam bio zainteresan za to. Ja sam se bavio New Wave-om tada. Meni je punk bio zanimljiv. Meni je politika uopšte nije predstavljala neki... Uopšte u mom životu nije postojala. Mada su rock kritičari smatrali da su Idoli jedina politička grupa. Jeste. Politika u tom smislu. Političko pogled na život, ali ne u tom... Ja nisam iz tog kruga. Njemu je to prirodno, ja mislim, on je te ljude znao, te ljude. On je sa Zoranom se Đinjićem družio od svojih malih nogu. Zoran je bio stariji, ali tako, ali znaju se desetinama godina. Pa njegov otac, profesor Ljuba Tadić. I ne samo on, nego čitava tu plejada ljudi koji su bili u njemu kućni prijatelji. Sretno, znači krene da uzme vodu u kuhinji, sretne Dobricu Ćosića ili Habermasa, nekog od njih. Već ko se zatekne to. Ja sam dete s periferije, nemam veze. Moji roditelji nisu profesori univerziteta, ja nemam veze. Ja živim sam s majkom, ona je potpuno druga priča. Ja se probijam svojim putem. Ja studiram medicinu, nešto patim tamo. Srećem Srđana, onako očajni na prvoj godini, ne znamo šta ćemo sa sobom. Pa nam padne na pamet. To je moja ideja bila da bi možda mogli da pravimo grupu i da bi to moglo da bude neki način. Ko je napravio Idole? Da li Dragan Papić ili vas dvojica? Ne, ovako je bilo. Ja sam se setio, ja sam u stvari došao na ideju više iz očaja, nekom prilikom na moru sam bio, pa sam hteo da odem, bio sam u društvu nekom, pa sam hteo da se izvučem. I on sam rekao da sutra moram da idem sa Hvara u Beograd. Oni kažu, što, pa čekaj, tek si došao nešto, neka devojka nešto. Ja kažem, a moram da idem ljudi, i setim se da ta devojka koja je tu, njen brat je svirao u nekoj akustičnoj grupi, da bi dao sebi dobar razlog. Ja kažem, pravim grupu s nekim ljudima, muzičku, i imam sutra, prek sutra imamo sastanak inicijalni i moram da stignem u Beograd. I oni kažu, dobro, ja odem i u Brodu nekom od Hvara do Dubrovnika sretnem nekog kolegu s fakulteta na prvoj godini, za koga sam čuo da svira, da daje časove deci iz gitare. On je sad lekar na Malti. I kažem njemu, slušaj bre ti Andrija, znaš bre da sviraš gitaru? On kaže, ne znam. Pa ja kažem, znam bre, daješ deci. Pa kaže, malo znam, ajde. Kaže, hoćeš da praviš grupu, ja imam ljude, evo, ti, ja imam još jednog druga u Beogradu, misliš na Srđana. I on kaže, pa ajde, i sad mi se šalimo na to. I sad ja dok pričam o tome zašto je dobro imati grupu, ja shvatim u jednom trenutku da to i nije tako možda glupo i da to može čovjeku da reši neke probleme, ne egzistencijalne, nismo mislili, nego te neke, da ti malo otvori životni prostor, da te omoguće da se upoznaš nekim ljudima, da, tako, znaš, da ti nekako, da ti malo proširi vidike. Dok ja pričam s njim na Brodu. I kako sam došao u Beograd, ja odem kod Srđana. Ujutro jedno zateknem ga, i kažem, služi Srđane, ovakva je situacija. Dakle, sad je došao trenutak da mi pravimo grupu. On kaže, kakvu grupu? Ja kaže, takvu i takvu, to i to. Znaš ti da sviraš? On kaže, poznam nešto malo. I uzmi neku gitaru iz ćoška. I stvarno je znao nešto. Ja kažem, eto vidiš, dovoljno. Ostanemo ja i Srđan.
Srđan kaže, znaš šta, imam jednog ortaka, kaže, Vlada, on imao neku grupu, pa smo otišli neki u vojsku. Neki Zvukovica se zvala grupa. Tako je, zvala se, pa ja kažem, znam ja Divljan. A ja se upoznao nevezano s njim, sa Divljanom na fakultetu, preko neke drugarice, ja otišao da dam neku, vratim knjigu o Staljinu, od Medvedev, sećaš se, Roj Medvedev. Ja neku knjigu mi je pozajmila, ja otišao da je vratim i zateknem Divljan. I mi se tu poznamo i konstatujemo da on svira u Beograđanki na 6. spratu i da imamo neka zajedničke afinitete. Ja sam ih gledao tako u STB-u. I ja kažem, imamo neku zajednički muzički ukus, sličan. Popričamo tu i odem. I ništa, posle on mi mesecima kasnije kaže, imam ja to, pa to on se zove Divljan. Ja kažem, pa čekaj, znam ja, kod Dubrovke sam ga upoznao, svira. Da. On je ostao sam, sa još ne, pa ajde kao da možda se upoznamo. I mi se pozovemo ga na neki žur, sećam se, bio neki žur kod Sande, sada pokojne moje drugarice Stefanović iz Prve Beogradske, žur u Dobračinoj, dođe Divljan i mi kažemo, hoćemo da se skupimo, hoćemo. Ja predložim ime, dečaci, kažem, to je, on kaže, super. I sednemo mi, on ima 27. marta, dole ima zgrada i tu mesto gde je Zvuk ulice vežbao. Podrum, sve je izolovano onim od jaja. Međutim, ima instrumentima, bubljevima, pojačala. Mi sednemo i krenemo da sviramo. To je pesma jedna koju smo napravili na nekom od, pre toga, u nekoj šali. Pojavila se ta pesma na albumu Odbrana i poslednji dan i zove se Gde si sad, cica maco? Jedna mala, od minuti 10 sekundi. I mi to sednemo i počnemo da vežbamo. Tako što Divljan svira bubljeve, Srđan svira onu gitaru iz svoje sobe, a ja sviram ovaj bas koji mi je Crki dao. I sad mi to pravimo buku. Du, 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 tako ide. U nekom trenutku kuca neko na vrata od podruma. Pojavio se Zdenko Kolar, koga ja tad ne znam, koji kaže, no, kaže, a on stano isto tu izdušte zgradi, kaže, stano sam došao da im kao pravi buku, komšija, jesi ti, jesam, dobro, šta radite, ništa, kao mi kao zezamo se, ništa. I on kaže, dobro, nego kao, evo, donosim ti jednu gitaru, prodaje, ne znam, tu Pera iz komšiluka, pa da vidiš. Sad Divljan uzme onu gitaru, dotle sirao taj bubanj. Kaže, daj da vidim. I uključi se i krene da svira. Po mom shvatanju, fenomenalno. A pre toga smo Srđan i ja sreli Papića na rođendanu jedne naše drugarice s fakulteta, par dana pošto je došao iz vojske, i ispričamo mu da mi imamo već grupu. Mi smo tad već napravili to, dečaci i to. Mi smo se zvali tako do momenta kad je trebao da izađe jedan tekst u novinama. Ako sećaš, u Dugi, M.S. Nikolić. Ali ti tekstovi su bili uvijek izmrljani, ovako kako je Duga imala onaj štampu, pa se uvijek slika ovako izmrlja. I mi kažemo, ovdje ćemo da se pojavimo, ovako mnogo ćemo da se obrukamo, sad mi smo kao neke zvezde. Ajde mi da smislimo neko ime naše bez veze, pa ako se obrukamo, da mi dalje se nismo obrukali. I onda smislimo, majke mi, pre nego što Miroljub došao pola sata na taj intervju koji te opravi, ili tekst, mi izmislimo, kaže, daj neko glupo ime. U Kasini smo, Paliluskoj sedeli. Ispod pijace Pavljuske. Ja kažem, pa nema glupi ime nego da budemo idoli. I sad još padnu tu neki glupi predlozi, a moj pobedi kao najbezvezniji. I mi kažemo, Miroljubu, da, mi smo idoli, vi si, da, ra, ra, ra. I izađe taj tekst. I nekako, posle neki ljudi, mi kažemo, čekaj, ne zovemo se, mi stvarno idoli, mi smo to kao, a neki ljudi kažu, čekaj, pa to je baš dobro ime, kao nemoj se da menjati. I tako to ostane. Tako da ovi, a Papića, kažem, upoznamo i onda on izađe sa ovim svojim fantastičnim fotografijama i počne da nas gura u te neke novine, omladinske, levo, desno, Zdravo, levo, tako. I tako je počelo. Onda sam ja pisao malo za omladinske novine, to sam je Mikica Bobić podsjetila, za omladinske novine sam pisao neke priloge, neke kritike. Ali Papić je govorio da je on vas izmislio. Da je on napravio jednu konceptualnu akciju Dečaci i da je na osnovu toga nastala grupa Idol. Ne. Pa dobro, ako se sećaš ti te konceptualne, on je zaista imao nekoliko akcija koje je zaista... On je vas slikao u Bade mantilima. Ne, nije, to je Goranka slikala, ne mešaj. Pazi, mi smo imali jednu konceptualnu akciju, to je njegova ideja bila. Koja, ako se sećaš, bio je jedan psihijatar sa VMA koji u to vreme imao neki feljton ili seriju tekstova o tome, o narkomaniji. U kojoj je opisivao kako izgleda narkoman, kako ga prepoznati, da on ima masnu kosu, da je on izopšteni sveta, da se on ne druži ni sa kim i tako dalje. I sad Papić je hteo da karikira tu stvar
I kao, ajde da mi napravimo slike u kojima ćemo da to karikiramo. Pa, a mi smo već imali, mi smo već bi imali, još ono mašne, uzeli ove iz ormana nekih starih tuđa, ova, od roditelja, od dela i to, i kao malo smo se kostimirali, to je bilo jel, new wave. I on kaže, aj vi tako dođite i onda se mi slikamo i kao mi nešto, imamo neke špriceve i nešto, i onda mi pokažemo u stvari da narko ne mora da bude onakav kakav ga predstavlja taj Petrović se zvao, taj psihijatar. Stevan Petrović. Stevan Petrović, doktor. Nego da to možda bude drugčiji. Tako smo se mi u stvari zavitlavali oko toga, ali nama je ta aktivnost, ta slikanja oko tih tema, već posle prve, druge, dosadila. Jer mi smo se paralelno zaista bavili, išli u podrum i vežbali. I onda nam je bilo zgodno da se slikamo. Jer Papić tako napravi neku temu pa nas stavi po novinama. A nama je, u stvari, to bi postalo nezanimljivo, nego smo hteli da sviramo. Tako da smo se uskoro mi tu i razišli. Ali hoću da kažem da smo se mi našli i da smo mi Papića, u stvari, uveli u to da smo se mi okupili kao grupa koja se bavi New Wave-om. Iako su Idoli trajali svega 3 godine, Goran Bregović je shvatio da je njegova muzika, pastirski rok, prošao i on se odmah pored vas stvorio da vam bude neki producent, da vam bude patron. Jeste. Pa nije samo, pazi, u tom... Svi su oko vas počeli da se skuple. Jeste. Videli su da je Bora Đorđević je dolazio na naše probe. Jer Bora Đorđević, na primjer, tada došao iz vojske. Isto potpuno, isto bio zbunjen. Goran Bregović je bio u vojsci neko vreme, malo ranije, ali isto je shvatao da se dešava ne... Goran Bregović... Promena ukusa. Da. U tom trenutku kad smo mi počinjali da nastajemo, on je imao koncerte u Pioniru sa gudačkim orkestrom, sa, ne gudačkim, nego sa velikim orkestrom, simfonijskim. Sve će to Mila moja, pa sviraju gudači, pa viole. Pa. I odjedan put je cijela ta megalomanska stvar i u svetu počela da propada i odjedan su neki klinci koji znaju 3 akorda postali zanimljivi, a ovo sve otišlo na ropotarnicu istorije. I sad je on čovjek koji je inteligentan, shvatio da ga ne pregazi moda, da je nešto novo. I šta je to novo? I onda je on, da, to je preko Pere Lukovića on nas kontaktirao. Mi smo imali već tad izašla ta ploča, prva, gde je bila pesma Retko te viđam s devojkama. I onda je Pera mene zvao i rekao, ajde da, ili je već nekog zvao, i rekao, ajde da dođite, ne znam, Goran, dopada mu se ta ploča, a ja sam to znao, pošto sam čuo u radio emisiji Marka Jankovića, da je on to hvalio. Pa sam svima razglasio. Pominjao s Goran Bregović, rekao da je naša pesma fenomenalna. Ta drugo, ništa ne valja, ali da je naša fenomenalna. Meni to mnogo značilo. I ja to svima razglasim. I par dana kasnije Pera Luković kaže, Goran će biti, ne znam, utorak kod mene u 6 i volio bi da vas vidi. Ajde, dođite vas trojica. I dođemo, Srđan i Vlada. Ponesemo neke demo snimke što smo s nami snimali u garaži. I tako smo malo sedeli i on kaže, ajde ljudi, da vam ja to, ovo ste sad snimili, ali to se meni ne sviđa, to može bolje, ajde da vam ja budem producent. Singla, ne LP-a, singla sa 2 pesme. I dogovorimo se i odemo u Zagreb i uradimo te 2 pesme koje smo pre toga uradili ovde kod Dence Lesića u svom aranžmanu. Da li vas je izdao Rade Bulatović i časopis Vidici? Ne, pazi, prvu ploču koju smo izdali, to je ta sa Retko te viđam, je prvi nezavisno izdanje u Srbiji. I to je išlo preko časopisa Vidici, odnosno preko Rade studenta... Rade Bulatović, kad je postao šef BIA, tajne službe Srbije, se hvalio da je njegova zasluga što je izdao. Sad ću ti reći. Znači, ta ploča se pojavi kao student, Vidici i tako dalje, su zainteresovani, odnosno oni se pojave kao neko ko izdaje ploču i kojima treba materijal. I ko nama kaže, hoćete, imate vi nešto da nam date. A mi smo kod Denca snimali. Tako da smo imali ta 2 snimka koja su onda otišla na jednu stranu, a na drugu pesnik Slobodan Škerović recituje neku poeziju uz klavir. Svoju poeziju. I to izdaju Vidici. I to bude nezavisno izdanje i ode. Godinama kasnije, ja, član kabineta Borisa Tadića. Boris Tadić ima posetu BI, zvaničnu kao poseta. Ja idem tamo s njim. Rade Bulatović, ja njega ne znam, čovjek. Ruku, tad je sve. Šef BIA. Ma da, on pa šef i tamo ga, svi neki sektora dobrodošli, informišu ga o problemima, radu, otko znam. Ništa tu nije, to kamere se. Kaže Rade, dok smo hodali s mesta, pa ima neka tamo izložba gde oni drže neke eksponate, one špijunske kamere, nešto. I sad tu ima i Draže Mihajlovića, neki naočare, penkalo i nešto. Ja sam to gledao.
I Rade mi usput kaže, e, Krle, pa ti se ošte ne sjećaš. Ja kažem, čega? Pa kaže, ja sam, kaže, bio u Vidicima kad ste vi izdavali tu ploču. Pa ja nemam pojma, ja sam znao nekoga. Imao sam čak i neke druge koji su pisali nešto za Student i Leo Desto, ali njega se, ne, sad on se vjerojatno promenio. Ja kažem, nemoj da pričate, pa to je, on kaže, ma da, ja sam vam u stvari odobrio financije za taj projekat. Ja rekao, hvala, baš lepo. Ali hoću da kažem, to sam saznao tek, na primjer, 2007. A od tad, 80. i kad je to bilo, 80. 81. Ne, nemam pojma. Nemaš pojma ko? Ne znam ni ko je, nisam ga ikad posle toga video, a pogotovo ne da sam znao da je to on. Posle kad sam ga viđao ono na slikama, nisam ništa povezao. Nisi znao da to nisam staje. Da. Ali posle mi je bilo simpatično kad je on rekao da mene nije bilo, vi to ne bi izdali. Ja rekao, dobro, hvala, baš lepo. Ali nisam, i to mi je bilo kao simpatično, ali ne, nisam znao. Niti iko od nas to znao. A jesi znao da će ta mladalačka avantura, Visi doli, ostaviti takve posledice, ostati u kolektivnom pamćenju čitavih generacija, a i po svim ovim anketama, Odbrana i Poslednji dani su izabrani za najbolji rock and roll album svih vremena. Svih vremena pored Jugoslavije. Pored Bijelog dugmeta. Pored svih, ne samo pored Bijelog, pored svih eks-jugoslovenskih grupa. Znači ta da, nikakvi, nisam mogu da, ali ja ti kažem, mi kad smo počeli to, a to je iz osjećanja izgubljenosti na tom medicinskom fakultetu. I kad smo ušli u to, mi smo u hodu shvatili u stvari sve mogućnosti i shvatali, učili malo i da sviramo, učili da komponujemo, učili da šta to znači, šta je, znaš, kakva je moć toga što staviš na ploču tada i kako to ljudi percipiraju. I ja mislim da smo mi, kao ljudi koji nisu baš bili najgluplji na svetu, u tih nekoliko meseci prvih mnogo toga shvatili, naučili. Brzo smo počeli da sazrevamo, mentalno, neko, intelektualno, ne znam, umetnički ako hoćeš. Jer ipak je to umetnička stvar, kako bih rekao, praviš nešto ni od čega, jel? Muziku proizvodiš. To je ipak više koncept nego muzika. A okej, okay, ali bila je muzika. Jer ti danas, razumeš, ako bi to bio samo koncept, današnji klinac od 14 godina, 15, 17, šta njega briga za koncept, ono što ga ne interesuje. Ali današnji klinac zna te pesme i sluša ih. Ne znajući ništa ni o kakvom konceptu, niti o političkom sadržaju, niti o backgroundu, niti o bilo čemu. Tako da svako ko kaže to nije bila muzika, ja mu kažem, izvini, to nije uopšte tačno, jer to je muzika, to je neke od tih pesama, jedan ozbiljan broj, postao evergreen. Ja to ne mislim samo za Idole, mislim da je u celom novom talasu bilo veliki broj ingenioznih pesama. Neke se pevaju i u kafanama. Tačno. Ili koje se i dan danas slušaju širom ex-Jugoslavije, da ti u Sloveniji bi mi sutra punili stadion koji hoćeš. Znači, ili u Hrvatskoj. Znači, to je nešto što oni dan danas ljudi vole i slušaju, a i ovde po radio programu i po svemu. Dakle, nije to tačno da to nije bila muzika. To je bila muzika, ali jeste i bio i koncept u kome je bilo dosta politike, ja mislim, kad su Idoli u pitanju, više nego kod bilo koje. Mi smo nekako bili politički svesni od bilo koje, to sam siguran. Ne kažem da smo, da vas zabrane. Ne kažem da smo mi možda bili najbolji u bilo čemu. Mi smo bili New Wave grupa, ali smo bili politički možda najsvesniji od svih tadašnjih New Wave grupa. I imali smo političku potku u svojim pesmama, vrlo svesno i vrlo sofisticirano i na granici šta se sme i ne sme. Mi smo, pazi, Odbranu kad smo snimili i završili, inženjer taj koji je radio na toj ploči je rekao, super, smo sad završili, jesmo, molim vas, nemojte da me potpišete na ploči. Ja kažem, kako ne, vi ste toliko ste, pazi, to je studio, kvario se, mnogo nam je čovjek pomogao u tehničkom smislu. Kažem, kako vi, pa vi ste ovde mesecima proveli s nama, kako da ne budete? Kažem, ja izvinite, ispod ovih pesama ne mogu se potpišem, neću da mi sutra neko kuca na vrata. I mi tad počinjemo da osvestimo se da smo u nekim stvarima preterali. Tako da smo mi naknadno dve, tri pesme promenili tekst. A šta ste izbacili? Pa ne znam, pominjanje maršala, pominjanje raznih stvari. Znaš, i bili smo... Ne, bilo u novinama dosta polemike da će biti zabranjena nova ploča i do... E, ali pazi, i sa promenjenim tekstom u kojima smo neke stihove eksplicitno promenili u druge, je i dalje izazivala kontraverzu. Pazi, ti si izdao album koji se pojavljuje u Hrvatskoj i broj 1 čirilicom i broj 2 Miroslavljevim slovima koje je posle postalo
font i pekara i opančara, ali tad nije bio font osim na crkvenim, osim u pravoslavlju i to u malom broju tekstova. Ili, znači, a mi smo to Miroslavljevo pismo stavili ćirilicu, stavili na naslovnu stranu ploče velike koji izlazi u sred Zagreba. Pa kako to nije provokacija? Pa to je bila provokacija prvog reda. Pa su onda, a pritom smo slikali detalj, to je Goranka slikala, detalj neke freske. Onda su oni tu tražili u toj šari neku poruku. Šta je tu? Pa gledali to pod lupom. I naslov odbrana. Da, i naslov, apsolutno. Je najavio ono što će da nam se svima desiti. Apsolutno. Raspad Jugoslavije bez odbrana. Apsolutno, apsolutno. Pa čak i posle toga, kad smo Srđan i ja imali sljedeću ploču, par godina kasnije, solo, van i dola, nego kao Krstić i Šaper, ploča se zvala Posljednja mladost u Jugoslaviji. Pazi, to je 87. godina. To se tek rat još nije video. Pazi, Sloba još nije osvojio vlast. Još nije bila osma sednica. Pazi, Posljednja mladost u Jugoslaviji. Da, mi, to je bila onako fatalistička stvar iz osjećanja tih, da, nas kao autora, da se priprema neka fatalna nepogoda. Je objavio to neko i ste osjetili sam? Objavio to, izašlo također u Jugotonu, 87. godine. Nije nego da je to Posljednja mladost. Pa da je, ali pazi, tada je već dok je trajao atmosfera je bila. Da ti kažem, da, ali dok je trajao novi talas kao pokret, bila je i pokret novinarski, ljudi koji su pisali o tome, koji su pratili u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Srbiji. Odjednom posle toga kako su godine tekle i to se raštrkalo, ljudi su išli nekim drugim poslovima, nestajalo je tih ljudi koji su na inteligentan način pratili kulturne fenomene. Otišli su u druge poslove, tako da se i ta stvar razvodnjila. Tako da kad smo mi izdali tu sljedeću ploču, to više niko nije imao niko da čuje, niti ko imao nekog naročitog interesovanja. Tad se licitirao šta ćeš ti biti. Najavljivali su te da ćeš biti srpski rok Hudson, jer si igrao glavnu ulogu u filmu Šest dana juna. A onda si nestao kao doktor na Visu u nekakvom samovoljnom izbeglištu. Jeste. Ja sam a inače kad kažeš Šest dana juna, nedavno je preminuo reditelj Dinko Tucaković, pa sam se podsjetio čitave te atmosfere i svega toga. To je lep period bio vremena. To je posle raspada Idola, Pa dok ja nisam otišao u vojsku, tako nekako prošlo, pripreman za taj film i snimanju, ja sam tada još studirao medicinu i onda sam, i to je nekako bio dosta čudan projekat i dosta čudan film. I prošao je nekako kontraverzno i nezapaženo, ali nezasluženo. Mislim da je Dinko Tucaković bio i veliki reditelj, ozbiljan, i malo je snimio par filmova, ali bio velika i značajna pojava u srpskoj kinematografiji i kulturi. Krvoje, zašto nisi postao srpski Rock Hudson? Iako si ličio na njega. Dobro, razumem i skrivenu poruku tog pitanja, ali ne obraćam pažnju. Retko te viđam, devojka. To je skrivena. Da. Razumem to, nego vratit ću se na ovaj glumački deo. Dakle, nisam ja nikad ni mislio, nisam se ni želao da budem glumac, ali sam bio u okviru tog rock'n'rollu života u kome jednostavno otkrivaš sve neke razne mogućnosti, pa mi je to bilo zabavno, pogotovo što sam, sve što sam snimao sam sa ljudima koji su mi bili prijatelji, sa Dinkom, sa Borisom i Tuckom, sa... Igrao si Majakovskog. Igrao sam Majakovskog u ruskom umetničkom eksperimentu, njihovoj drami, igrao sam u Savi Šumanoviću, igrao sam čak i Rip Kirby-a u jednom dečjem programu tadašnje televizije Beograd ili Radio Televizije Srbije. Rip Kirby-a sam igrao. I pazi, imao sam sve one naočare i sve. I još je bilo tu nekih ličnosti iz stripa. I sad pazi, situacija u kojoj ja u vojsci, Črnomelj, neka zima, ladno, i imamo neko predavanje u nekoj baraci. Strašno hladno. Smrznuti promrz. I sad pauzu dobijemo za pušenje. I sad vojska ko gde izađu napolje, ljudi puše. Ja gledam kroz prozor i vidim neko upalio televizor. Ima jedan crno-beli televizor. Na televizoru ja, u ulozi Rip Kirby-a. Ja uđem unutra i gledam, kao da vidim, eto, to sam ja. I gledam moj vodnik, malići, mislim da je bio Goranac. Gleda čovjek i ne može da veruje uopšte. Da si ti s televizora. Strašno me postoje. Posle toga me je respektovao neviđeno. Dakle, ja sam stajao i još kažem, jao, vidite, druže vodiče, evo sam ja. Kao, ti? Vidio stvarno. Pa čovjek se toliko oduševio da me posle ništa me nije dirao, nisam požarčio, nisam dežurao. Zašto se ti i Srđan Šaper se posvađali sa Vladom Divljanom?
Pa nismo se mi u suštini ni posveđali, mi smo se razmimoišli posle određenog broja godina, a u našem slučaju ekstremno, kod nas je sve išlo brzo. Mi smo brzo nastali, brzo smo se postali poznati. Jel? Neke grupe sviraju desetinama godina. Dok neko ne sazna. Mi nismo svirali 10 dana, a već su svi znali za nas. Mi smo, za nas su znali, mi još nismo prvu pesmu skockali da bude cela. Znači, mi smo imali strašno brz taj put. I strašno, kad smo izdali prvu pesmu, ona je brzo postala hit. Da retko te vidim, pa Majčiki, pa već sve. Znači, mi smo imali strašan taj. Mi smo već sa 2 pesme punili, veruj mi, halu u Puli. A imali smo 2 pesme, poznate. Mi nismo znali šta da radimo. Pa šta ste radili? Šta ste pevali? Dođu ljudi na koncert, puna hala. Ali imate 2 pesme. A mi imamo 2, imamo još 3 koje ne znaju, ali imamo 2 koje znaju. Pa smo smišljali, mi smo vežbali, mi smo svakoga dana vežbali od 5 do 8. Mi smo crnčili u toj garaži. I hoću da ti kažem, kod nas je sve brzo dešavalo. Tako da je od jedan prva neka razmirica koja je došla, kod nekih grupa, jel, ljudi su, pa se posađuju, pa se pomire. A mi kako smo došli na prvu razmiricu, na prvu krivinu, ja sam rekao, ma ja više neću ovo, rekao, dobro, neću onda ni ja. I nekako smo pukli, ali nismo se ni nešto ozbiljno svađali sad baš. Ali bila neka razmirica. I tad si ti otišao da budeš doktor na Visu? Ne, on je odmah, ali vrlo brzo. Posle tu smo pukli i nekako ja sam onda otišao u vojsku. Tamo sam, jel, proveo relativno pristojno, prijatno vreme. Kad sam se vratio, završio sam staž koji sam imao i odjedanput sam se našao u situaciji da sad ja mogu da radim. I meni Srđan kaže, čovječe, što bi bilo dobro, proleće bilo, kaže, kad bi ti sad radio negde na moru kao lekar, pa mi svi, kaže, dođemo kod tebe. Ja kažem, stvarno, to nije loša ideja. Pa kaže, znao mi nekog negde na moru. Setimo se da Zoran Franičević, pokojni, bio urednik Poleta 80-ih zagrebačkog. A on se bio vratio na Vis. Jeste, ja rekao, pa Zoran je negde na moru. Ko bi to mogao da zna? Aj, pitamo Peru. Zovem ja Peru Lukovića, kažem, gde je Zoran sad? Pošto znam, Pera je bio s njim u dobrim odnosima, kad je Zoran bio u Beogradu u vojsci, nešto smo se čuli i tako dalje. Ja znam da su oni u dobrim odnosima. Ja, Pero, gde je Zoran? On kaže, pa na Visu. Evo ti telefon. Okrenem ja Zorana na Visu. Kažem, čao, evo, situacija je tako. Rekao, ja završio fakultet, završio sve što treba i sad bi možda negde radio na moru. Jer ima tu, kažem, uopšte, on kaže, ima, kaže, ovdje ambulanta. Evo, kaže, daću ti telefon, pa ih zovni. Da on meni, ja okrenem ambulantu, predstavim se, kažem, doktor Krstić iz Beograda. Mislim da sam tad prvi put upotrebio tu formulaciju. Doktor Krstić. Oni kažu, doktore, kaže, dobro što ste se javili, mi smo baš juče raspisali konkurs. Jeste vi oženjeni? Rekao, nisam. Pa kaže, ste ono, pokret mobilni, možete da... Ja kažem, mogu sve. Pa kaže, molim vas, odmah pošaljite nam ove dokumenta potrebna, diploma, fotokopije i to. Ja stavim u kovertu i pošaljem. I oni me posle nedelju dana, kaže, možete vi dođete u petak? Na posao? Da, kaže, možete da dođete u petak? Pa ja rekao, a bio na primjer utorak. Ja rekao, mogu. Spakujem se ja, odem Split, trajekt, Vis, čeka me Fića. Fića me prebaci u Komižu, pošto je Komiža s druge strane Visa. Nigde nik žive duše, pa neki jun, početak juna. Žive duše, ja, pazi, u Splitu brodovi, oni trajekti. I ja sad stojim, masa devojke, mladići, gužva, već počela, juni. I u jednom trenutku sve te devojke, svi ti mladići, svi na brod za Hvar. A na brod za Vis ja i 2-3 starice u crnini sa onim nekim cegerima. Ja i te 2-3 starice na brod za Vis. Nikoga. A u Hvar, žur. I tako sam ja otišao u tu potpunu samoću jednu. Nema žive duše. Pa juni, ono, staje trajekt. Ma nema žive duše. Zato su izašli oni ljudi, razbežeše neki se. Neki su mislili da je jedna to tvoja tajna misija, jer je tad Vis bio vojna baza koja je bila zabranjena strancima i da si ti u nekoj tajnoj misiji očuvanja Jugoslavije bio da. Lekar na Visu. Ja sam se tu zaista trudio da je očuvam. Pazi, kako ulaziš u tu Višku luku, ogroman grafit, transparent, u stvari, mi to kažemo grafit, ali to je neki transparent ili natpis preko planine. Na zidu jednom velikom, koji ja mislim oni su osvežavali, to su bili od rata. Oni su držali tu tradiciju, znaš, Titova špilja, ovo, tako da su oni to stalno pojačavali tom farbom. Dakle, kad sam ušao u taj grad,
Vis, na tom zidu ogroman natpis živelo oružano bratstvo srpskog i hrvatskog naroda. Ja kažem, dobro, taj sam čovjek, bratstvo, jedinstvo. Dočeka me Fića i vozač. Odvezu me u Komižu. U Komižu žive duše, pazi, neko podne. Nema nigde nikoga. I tako sam ja nekako... Kako si ostao tamo? 3 godine. A pazi, ja došao sam da ostanem 3 meseca. Mislio sam juni, juli, avgust. Da dođu ovi na letu, da se provede. Tako je, oni... Da, i septembar polako kući. 3 godine si ostao tamo? Da, i ostanem. I onda u septembru, ja sam to, prošao to leto, u lekarskom smislu, privikavao sam se. I onda došao septembar, počela da spada gužva, a ja se već privikao. I kažem, čekaj, sad sam se... Taman sam se aklimatizovao, da još malo da ostanem. Pa dođe oktobar, novembar, ja kažem, šta će sad u Beogradu, sad počinje ona bljuzgavica, hladno, sve njim je malo ovde. Dođe nova godina, proleće, ja kažem, čekaj, pa sad će opet leto, sad će opet svi da dođu. A stvarno su svi mi došli, moji prijatelji došli, dolazilo ih tamo desetine, pa provodili, bilo jeftino. Dođu pa po mjesec, dva dana sede. Tako da, ja kažem, pa čekaj, sad će opet leto. I tako sam 3 godine. Kad si ti vratio Požuga? Vratio sam se tačno pred one hrvatske izbore prve, kad je pobedio HDZ i Tuđman. Znači, pred te više stranačke 90. prve. Tako je. Nekoliko meseci pre toga sam se vratio, ali nisam se vratio iz političkih razloga, nikome nije ništa ni dirao. Pa ja sam 3 godine na Visu bio doktor Krstić, imao sam pečat lekarski sa ćirilicom. I slao sam pacijente u Split. Šta, niko nije pravio problem? Niko nije ništa pitao. Ali ja sam ćirilicu dono iz Beograda, ali tako? To mi majka pokojna napravila pečat kad sam diplomirao i to je bilo ćirilica. Ti si posle ovde radio u Hajatu kao ja. Ja sam posle toga volontirao na dečjoj hirurgiji, misleći da ću da specijaliziram dečju hirurgiju i onda sam, ali to volontiranje podrazumevalo neki rok. Ja sam nekoliko meseci koje sam volontirao, potrošio sav novac koji sam zaradio na Visu i mislim, sam sam se izdržavao tada. Ja odjednom nisam više mogao da se izdržavam. I onda mi je jedan prijatelj rekao, ja koji je radio u radu, koji je pravio Hajat, znači u firmi koja je se bavila građevinom, izgradnjom zgrade Hajat. Kaže, evo ja sam baš bio u Hajatu, sreo sam direktora, pa ga pitao ga, ti treba lekar, je vam treba lekar? On kaže, treba, ja sam rekao, znam jednog, pa kaže, idi priče s njim. Ja odem u Hajat kod tog, Italijan bio direktor, predstavim se, on me pita za moj CV, ja ispričam da sam bio na Visu, da sam, gde sam sve radio. On kaže, javite se i dogovorite se da vam je kancelarija. Dakle, i oni me iz tog trenutka prime, daje mi vrlo lepu platu. To je bilo još vreme Ante Marković, znaš, bila je još prijatna situacija. Ja od situacije da sam volonter na dečjoj hirurgiji koji nema, ono, nema, ali nekako iscrpeo sam zalihe, rezervu. Postoješ stalni lekar. Ja odem tamo, oni me ljudi lepo plate. I sad sam ja tamo radio, nekoliko godina, onda je tu naišla kriza, naišla onaj haos. Ja sam se nekako osjećao tamo zaštićenim. Ipak odeš u Hajat, pa sav onaj haos u gradu, demonstracije, oaza, ludnice. Ja sam to sve proveo tamo u nekoj relativnoj vrsti zaštite, imajući pacijente, imajući neki posao. I počeo sam tada da specijaliziram radiologiju. Tako da sam ja paralelno išao i u klinički centar, pa u Hajat. U klinički centar, pa u Hajat. Pre podne sam na specijalizaciji, pa onda odem da to odradim. I tako sam nekoliko godina, dok onda u jednom trenutku plate nisu došle na 2-3 marke. A ja sam imao, zahvaljujući svojoj muzičkoj mogućnosti, da me zovu ljudi honorarno da radim nešto u ovim agencijama koje su oni pravili među vremenom. I onda su se snalazili, imali klijente i tako da. Pa su me zvali honorarno. I onda ja za honorar jedan zaradim 5 plata ili 10. I onda... Onda oni kažu, pa čekaj ti, ako hoćeš ti dođi, ode, dobrodošao si, samo vidi da li šta ćeš. Ja sam onda jednog dana rekao, neću više se bavim medicinom, jer od toga ne mogu da živim. I mislio sam da... I tad počneš marketing. Tako, i onda pređem u marketing, posle istog vremena napravim svoju agenciju, malu, ali dobru. I onda sam se time bavio, onda se agencija bavi osim marketingom jogurta, čokolade i šta god treba. Bavio sam se i političkim. I kažem, kako 90-ih sam radio... Za najrazličitije stranke, tadašnje opozicije, od Demokratske, Građanski savez, Koalicije zajedno, sve ono što je postojalo u raznim kampanjama i raznim formama i oblicima, do pred 2000-tu kad sam sa Majom Maršićević smo radili zaista odličnu kampanju, pokojnom sada pa bi je sad to samo pomenuo, to je bila jedna odlična osoba, nažalost je poginula, izgubila život prerano, ali sve do 2000-te
I posle 2000-te sam normalno nastavio da se bavim time. Do trenutka kad me Boris te subote nije zvao da mu radimo kampanju, jer je postao nosilac liste Demokratske stranke. I posle toga sam već ušao malo bliže u taj politički život. Grupa Idoli u jednom času je postala predmet političkih špekulacija i našli ste se na bilbordima u političkoj kampanji. LDP je lansirao parole bolje Divljan nego Kopicel. Bravo. I Davitelj. Da. Znači Šaper. Da. I pobedio je ipak bolje Davitelj nego original Davitelj. Pa dobro, da ti kažem, političke stranke u Srbiji su dosta, kako bih rekao, prolazile kroz svoje neozbiljne. LDP je mislio da sa Vladom Divljanom može da tuče tebe i Šapera i Borisa Tadića. Ja ne znam šta su oni mislili, ali mislim da je ta vrsta političke poruke, ne da je deplasirana, nego je toliko besmislena da je čak i besmisleno u ovakvoj emisiji trošiti vreme na to. Ali šta ćeš, znaš, i političke stranke su učile taj posao. Kad se kaže da je demokratija u Srbiji mlada, to nije nikakva fraza. Ovde ljudi dan danas još uvijek ne znaju ni šta je svrha stranke, ni šta je svrha ideja demokratije. I šta je svrha političke borbe i dokle to treba da ide, dokle ne treba. Da ipak postoje neke granice i pristojnosti. Čekaj, su oni lepili plakate sa vašim imenima? Pa nešto jesu, to sad kad si me podsjetio, ja znam da je bilo nešto. Ali to je toliko besmisleno da sam ja to nekako potisnuo. Iz mozga sam izbacio. Čak je Čeda Jovanović tad govorio, mi imamo originalnog Vladu Divljana koji je napravio Idole, a ne ona leva smetala od Šapera i Krstića. Dobro, pa ja. Rekao Čeda Jovanović to u jednoj kampanji. Dobro, ja sve poštujem, sve što, svako tuđe mišljenje poštujem i ne bih uopšte gubio vreme da ga komentarišem, ali mislim da to uopšte nema, pazi sad da se mi borimo oko političke ideje, a sad kao bojimo se ad hominem ko je veći, ko je bolje svira gitara. Ko je bolji Idol. Bože, sačuvaj. Ne, na kraju je LDP sam povukao te plakate. Pa ja mislim da su i oni takođe učili na svojim greškama i da su učili, pa i to, izdali ste Zorana, je bila jedna frapantna glupost. Da ti upadaš na kongres ili konvencije ili šta god, suportne neke druge stranke, da im remetiš živo da bi im, mislim, pa to je toliko blesovo. Slušaj, Krle, nisi ti nimalo neža. Nisi ti naivan. Ni naivan. Evo, čitao sam jedan od tvojih poslednjih nastupa na Twitteru, gde si čovečanstvo objavio, sve po spisku, između ostalog si napao i tvog nekadašnjeg druga Vladu Divljana, koji 8. marta peva nekakve pesme i rekao si da je u odnosu na Vladu Divljana čak i Saša Popović i Grand Show su Vorholovski projekat. Jesam to rekao, sad si malo kajem što sam to rekao. Zato što mislim da, čak i ako to mislim u tom trenutku, a ja sam to rekao zahvaljujući nekom koncertu koji sam gledao na internetu, prenos nekog koncerta njihovog, odnosno te grupe koju Divljan danas ima. I ništa mi se to nije dopalo. I nisam prepoznao ni trunku onog artizma, niti onog kempa ili distanca, ni ništa od svega toga. Vidio sam jednu muzičku tezgu i to mi se ništa nije dopalo. I onda sam reagovao, a nije možda ni trebalo, zato što ja mislim da ipak neke stvari treba da ostanu van političke pijace, javne pijace, ne političke. Ali tad si napao i one koji u martu obeležavaju godišnje smrti Slobodana Miloševića i Zorana Đinđića. 9. marta Miloševićevi obožavaci obeležavaju njegovu smrt, a Zoranovi 12. marta. Ti si napao i jedne i druge. Ma nisam napao jedne i druge, nego sam, za ove prve i ne znam šta sam pisao, ali za ove druge znam da sam govorio o zloupotrebi, o stvari. Ti si rekao da Legini i Intimusi se predstavljaju kao Zoranovi nastavljači. Predstavlja se kogod stigne danas. Kogod stigne se predstavlja i tumač i to. S jedne strane ja to i razumem, s druge strane je to postalo parada neukusa. Verujte, to 12. kad dođe, to bolje čovjek da veže oči, da pogasi sve uređaje u kuće. To više postaje neizdržljivo od svih tih ljudi koji imaju nešto da kažu, objasne i prisvoje.
Ja mislim da je to pogrešan pristup. Ja mislim da to, da to nikako nije dobro. Ove godine čak si imao situaciju da su ovi nesrećnici SDP pokušavali neki da prisvoje, da ko sme da dođe na šetnju za Zorana. Počeli da izlaze sa imenima, a on sme da dođe. Sve dok Ružica Đinđić nije presudila da je Aleksandar Vučić zapravo naslednik Zorana Đinđića. To je njeno privatno mišljenje, ali hteo sam nešto ti kažem. Ja zaista mislim, Zoran Đinđić je bio čovjek u trenutku svoje pogibije, pa on je bio predsjednik vlade i on je kao takav, ja mislim da bi bilo dobro da ga u tom kontekstu posmatramo i da kažemo da sve što je on radio da je nekako ne zaostavština ove i one stranke, a nije one. Nego bi trebalo kažemo, ok, sve to što je on dobro govorio, mnogo stvari je dobro govorio, bi trebalo da bude nešto nama svima za nauku. Bez obzira da smo mi stranka A, B, C ili D. Svim građanima. Kogod to prepoznaje, kogod to poštuje, kogod to ceni. I da od tog dana pokušamo da smislimo jedan dan u svojoj istoriji koji neće deliti Srbiju na ovu i onu. Na četnike i partizane, na ove i one, na leve, desne, na prve, druge, treće i četvrte. Nego da kažemo, ok, to je bio naš premijer koji je poginuo u atentatu, koji je govorio to i to, verovao u to i to, zalagao se za to i to. Ajde da pokušamo svi mi da vidimo da li nam od toga nešto imamo koristi, da li možemo nešto korisno da naučimo i da li možemo nešto da primenimo na sadašnji trenutak. Svi mi zajedno, i A, B, i C, i D i stranka. I mislim da bi od tog datuma nekako, ako smo pametni, također trebali da napravimo nešto što nas okuplja, a ne nešto što ponovo duboko deli Srbiju na dva suprotstavljena tabora od kojih prvi želi da uništi drugi, a drugi prvi. Jer od toga, ja mislim, to je najveći, mislim, složit će se sa mnom, jedno najveći zala Srbije, što postoje neke teme koje po dubini dele... Jesi upao Miloševića nekad? Ne, nisam. Nisam ga ja nikad ni vidio uživo, ja mislim. A jesi Mariju upao? A ona je puštala i dole na košar? Pa moguće, ne znam, nisam nikad vidio. Nisam ih vidio ni u realnosti nikad. Nego mislim da nije. Jer znam da ona puštala onu muziku, jer je pošto ona puštala samo zabavnu muziku. Ne znam. Nisam, tada iz te vlasti tako da nisam. Znao sam sve iz opozicije. Ali nisam niko znao. Sa Zoranom Đinđićem se družio, naročito u početku karijere. Bio sam čak i kandidat u prvim izborima, ono kad je prošlo 7 ljudi u Demokratskoj stranci u Skupštinu. Da? 7 poslanik. Sjeća se Koštunica, Zoran, Mićun, Vučković, advokat, da li je bio Ivan Vujačić, ne mogu sjetiti. 7 ljudi. Koji ste bio na listi? Sjeća se, tad je bila direktno, ono, čovjek protiv čovjeka na opštini, na većinski izbori. I ja sam, meni je Zoran predlagao da budem, da li je Višnička Banja, na primjer. Ja sam išao na te sastanke gde su se ljudi, 250 ljudi, svi kandidati za poslanike. 250 poslanika, 250 kandidata. I ja sam bio na nekim tim sastancima. I onda se ispostavilo da ja treba da budem na opštini gde je Radmilo Bogdanović, kako bih rekao, najjači... Ti protivnik Radmilo Bogdanović. Da. Ja se sećam se, imao sam neku jaknu ovu, znaš onu, od džinsa, sa nekom rupom ovde. I onda sam pokušao sebe da zamislim sa tom rupom na rukavu, kako ja ne znam u nekom obliku nešto nastupam protiv Radmila Bogdanovića, tadašnjeg ministra policije. I pomislio sam, čekaj, to je taj život koji si ti sebi predvideo? Pa sam rekao, nije. Pa sam rekao Zoranu, izvinjam se, ali nisam ja, ne, gde ja da budem poslanik, nisam ja za to. I on je rekao, okej, važi, i ništa. Završila se ta stvar. Ali zamisli, ja sad sam se setio da sam čak i bio kandidat za poslanik. Bio suđen da budeš političan. Kandidat za kandidata za poslanik. Krvo, tebe čovjek svašta možda očekuje. Tako i ovo što si postao najveća zvezda društvenih mreža, Twittera, to je prirodno za tebe. I kad si bio muzičar, i kad si bio lekar, i kad si bio političar, u svemu si, ono, uspevao. Pa, mnogo ti hvala na ovim komplimentima, ja to svakako ne zaslužujem, pogotovo, ma nijedan od tih, ali kako bih rekao, nije mi mrsko da čujem pohvale, makar iz kurtoazne. Pazi, Twitter je, pošto je sad od toga si počeo, Twitter, društvene mreže, to je fenomen koji je najenigmatičniji od svih modernih fenomena i mislim da uopšte ne slutimo snagu i moć tih medija koji su tek u nastavljenju. Pazi, Twitter je nastao pre 5, 6, 7 godina tek, a danas je već
ozbiljna društvena mreža na kojoj se čak i papa oglašava, čak i prethodni, a evo i današnji papa Francisco Franjo je istog dana kad je postao već otvorio svoj nalog. Znači, to je vrlo, vrlo, vrlo jedna zanimljiv medij koji će imati sve veću ulogu u najmoćniji svijetu. Predsjednici, najmoćniji političari sveta imaju. Svi. I naši političari su najvećim delom prisutni. I ja mislim da je to možda situacija u kojoj bi možda mogli da kažemo, čekaj, ajde da uradimo nešto što nikad do sad nismo uradili. Pa da za 5 minuta stavimo na stranu to što se ne slažemo ni oko čega drugoga. A oko tih dveju stvari se slažemo. I ajde da ponudimo jedni drugima dobre usluge. Ja mislim da je u tom smislu, sad ja ne mogu da, kako bi sad ja mogu kažem, Vučić ne valja zato što je poveo Milicu Delević sa svom u Brisel. Pa kako ne valja? Dobro je, zato što on čovjek je shvatio da mu treba pomoć. I nije ga bilo sramota da je potraži. Ja mislim da ni Dačiću ne bi bio niko zamerio da kaže čekaj, pa ne mogu ja valjda s Vulinom. Idem s Vulinom da rešavam najveće srpsko državno pitanje delegacija s Vulinom. Pa to je malo neozbiljno. Od toliko ljudi koji znaju o Kosovu, koji su učili, koji su znaju te probleme u pregovorima, koji bi mogli da mu pomognu. Od Tadića do Stefanovića, preko Batakovića, preko Leona, preko svih ljudi koji su se time bavili. Možda nekih anonimih koji uopšte nisu bili u tom periodu aktivni, ali bi mogli da pruže neku dobru uslugu, neki dobar savjet, neku dobru ideju, da ukažu... Kako je Vučić reagovao na tvoju ponudu? Nije ništa odbacio čovjek. I mislim da nije ni sporio s tim. Kako bih rekao, to je jednostavno ponuda koja predstavlja win, ono što kažu, znaš, u biznisu postoji ona win-win situacija, kad jedna i druga strana pobede. A ovo nije win-win, ovo je win-win-win. Ovde pobeđuje vlast, pobeđuje opozicija i pobeđuju svi građani koji imaju koristi, jer će se da im se završi, da im se skine sa grbače jedan ogroman teret koji nosi. To je zatvoreni krug koji je krenuo. Svi dobijaju oko toga. 80 od Kosova do Kosova. Pa da, i to je problem, to nije problem ni SNS, ni DS-a, ni DSS-a. Svako ima pravo da misli kako to treba da se reši. Kad si posljednji put s nekim Albancem razgovarao? Pa ozbiljno, posljednji put sam razgovarao, zaista nisam imao posle toga prilike, to je bilo na pregovorima koje smo imali sa Prištinom, ako se sećaš, finalnih onih pregovora u Badenu. To je ona banja pored Beča gde je bila u okviru trojke. Dakle, to pod pokroviteljstvom trojke razgovarali su pregovarački timovi i onda je bio poslednja runda u kojoj su učestvovali najviši... To je Koštunica i Tadić. Bio je Tadić i Koštunica, tako je, i pregovarači, Bataković, Leon, Samardžić, još neki ljudi. I njihova strana, je li tako? I onda smo u okviru, to je trajalo dan, dva, tri, ne sećam se, i onda su postojale... Ko je bio sa albanske strane? Tači. Bio je Tači. Delegacija albanska na čelu sa Tačijem. Situacija je bila u kojoj smo sedeli u kafanu, uveče, u toj hotelu gde su se držali pregovori, pa smo onda su postojali neke večere uveče, pa... Sa delegacije za večer, tu je Trojka, tu je Bocan Harčenko, tu je Išinger, tu su svi oni. I Koštunica nije učestvovao na tim nikakvim događajima. Čak nije ni pio kafu. Što ja mislim, i uopšte većina njegove delegacije odlazila sa tih događaja. Besna na Albance, na Evropu, na svakog. Da, i ja mislim da je to bila velika greška, zato što smo mi tamo išli sa tezom da je Kosovo deo Srbije. I da mi treba da pričamo o nekoj suštinskoj autonomiji. To je bila naša teza. A s druge strane... Više od autonomije, manje od nezavisnosti. Da, razgovarali smo o mogućem modelu. Ali to je naša početna pozicija. A u isto vreme demonstriraš situaciju u kojoj sa tim Albancima koji su deo te tvoje države, ne možeš čak ni kafu da popiš. Od tamo posla da odeš na večer. I onda smo sedeli tako uveče... Ko je sada i Tači s vama? Ma da, oni tamo, s one strane i tako sad. Pa ste sedeli za istim stol? Pa da, isti onako dugačak stol. I što smo tu izmešani, pa pričamo. I onda su neki... Kako su izgledali ti razgovori, ovako u kafanu? Sami, nema Evrope. Pita me čovek, Albanac, pita me gde je da sada najbolje žito u Beogradu. Kaže, ranije je bilo u Sremskoj. Ja se nasmejem, pa kažem, pa jesam, ali nisam, kažem, dugo bio u Sremskoj, ne znam ni da li postoji ta postičnica. Ja rekao, po mom mišlju sad je kod Zlate na Slavi. I sad mi razgovaramo gde je dobro žito, kako je ovde
Onda jedan član Koštunicinog tima tada, rodom iz Prištine, pita kako je tamo, ne znam, u nekom delu Prištine, gde, odakle on. Pa kakvi su problemi? Normalno smo pričali o životu, to nisu bile večeri gde smo mi sad nešto o politici, već oko tim najnormalnijim stvarima, najljudskim, pošto većina njih su tu i studirali i boravili i znaju Beograd, mislim, ne, možda su nekad i živeli. A je Tači razgovarao s vama? Pa i oni pričaju tu sad, on nije bio u toj grupi gde sam ja sedeo, ali on je bio deo delegacije. A je pričao Tači na srpskom? Pa ja moram da priznam koliko god da sam, nisam, on je, mislim da on, ne znam ni da li zna, on mislim da izbegava da priča na srpskom. Sad ja, tvrdeći, ja mislim da on tvrdi da ne zna, ali sad ne znam da li zna. Neki drugi su najnormalniji pričali A znaju oni tebe iz vremena Idola? Kad su stirali u Beogradu. Neki su znali, da. I šta ti kažu? Je sećaju koncerta? Pa kaže ti, čovjek zna gde je najbolje žito u Beogradu, a ne zna i dole, ko zna sve. Znaju sve ljudi, šalimo se nešto, pričamo kako je kod njih, kako je kod nas. Dakle... Jesu oni žave kako je kod njih, a ti kako je kod nas? Normalno. Ali iz ovog, kako ti sa velikom radoznalošću pitaš ovu stvar, koja je najordinarnija, sede ljudi u kafani i pričaju, ovako. To je najveća državna tajnost. A dobro, ali ti vidiš u stvari koliko je to polje potencijalno, puno energije i neiskorišćeno krajnje. A to je normalan ljudski odnos sa nekim Albancem sa Kosova. Sa kojim možeš da sedneš, da pričaš, da odiš u kafanu i da ga pitaš kako si, čovječe, li ti teško u životu. Pa meni je Tadić pričao da je tada pitao tadašnjeg predsjednika Kosova tako kad su sedeli na kafu. Sedio. Pa da. I on ga pita, to mi je pričao. Kaže, sednem pored njega. I kaže, pitam ga, kako si, kako živi, kako ste, kako živite, nezaposlenost, kako rešavate, kako ljudi, je li im teško, lako. Pitam ga, a on mi kaže, Kosovo mora da bude nezavisno. Ja kažem, dobro, ali nije to tema, nego me zanima ovako kako živi narod, jer ima posla, jer ima perspektive, jer... On kaže, ali Kosovo mora da bude nezavisno. I onda kaže, onda sam, kaže, i prestao da vidim da nema leba od dijaloga, ali on je takav bio, taj je bio stegnut u tom smislu lošem, ali nisu svi, neki su normalno... Ali tvoji Albanci su pevali neku tvoju pesmu, nisi ti njima. Ne, nije to, nije bilo taj, ipak je to, znaš, onako, ozbiljna stvar, ali ležerna, ozbiljna, ležerna, bez muzike i bez ičega. A da nije ovih Evropljana, vi bi se zagrali tad u kafanu? Pa nisu oni nama ništa to branili, I naravno to nikako ne bi moglo da bude istina, nego ja mislim da smo mi i jedni i drugi opterećeni i važnošću tih i ulogom koju imaju. I svi oni su naravno tamo se vraćaju u svoje sredine pa polažu račune nekoj javnosti, isto kao i naši pregovarači koji dolaze ovde i polažu račune. Popustili bi Albanci i Srbi kad ne bi pali s vlasti kad se vrate kuće. Pa da. I to i kad bi svi shvatili da je kompromis najbolje rešenje.